Joj. E, stiglo mi nešto na fon, čekaj. Aha, to stiglo. Ja ne znam ni gdje mi je fon. Ti nemaš fon. Hehehehe, Valek, stari stiglo. Ali ne, paja ovako. Aaaah, ja ga pitam šta ti hoće, za malo da se ukinjam. Kao majmun me zove, debil, pa jo. Ko te zove? Paja. Ko nema telefon? Ko nema telefon? Evo ga, tu je. Šta si pustio u pozdini, zina? Ko? Ti. Paja. Ne, čuje se neka muzika brzo. Aaaa, škola je kuć. Aaaa, možeš. Da? Matrin, kako se zoveš? Ivan, Nikol. Ivan, Nikol. Ne, Nikjela. Gale, majster. Gale, kako se zoveš? Gale, majster. A, ne. Idemo ti ja kao pa, aj ti ja pot, ti ja pot. Ne, bro, ja hoću da urubati i pandal. Upisuju mi predice, otacima prepoštam drugarice, maloletnice. Englesku u svaku sredu, srca mu vedu, rekli mi je ico kreći. Ja sam Harry Stiglo. Ajde, ne, u celom uvojitvi, mi smo najveći igrači. A, ti imaš Ding Donga, pa je. Ja sam Harry Stiglo. Si Ding Dong. Morde Kaiser i Morder Kaiser. Onda, Pitustik si je Pitustik. Sindra je Slindra. To je. A Mumu je Abu Numu? A to je Steva rekao ga. A dobro, ali ti si početno... To je Steva rekao. Mi urf, jedem, ko smo igrali, ja nema paja. Alo, do pre dva dana sam imao 39 za 7, tako da ono... Znam kako ti, bret. Šta da uzim prvi item? Hurikane, Ti dobio trkri. Da, idemo na bot, Pa idemo. Ja sam najčin debil. Alo, ja imam Heinz Ringer, nema se... Pa, ja igram najčin. Imao, evo još. Ja imam kur... Pa jo, ja sam usro, ovdje sam jasno usro sa Morgota, brate. Ja, Leona, brate. Kako je Leona gori dole, brate, molim. Znaš da sam igra na jednu sa jasom na stevu, dobio sam ga. Vidio. Ne, Teodori, kako ti loš? Uviga, imam ga. Nemoj te troli. Pa mi je Viga cigan, brate. Pa mi ruši, ja... Poštiti ga se od njenih strela. O, brate, jebim ga. Mene štite, mali Topić. Koliko mi dila damage? To lezi. Kako li ima da bude api? Kaže Faja, kako mi dila damage? A vidi ga ovi trantal, ciga za nas. Halo, što si healo? Eto, može mi se. Za ste cooldown 5 sekund. Što, ba da, Pilar je 7. Zašto ti metiš backs for killtom, ne znam. Aj, tuti. Ovo će biti cancer. Ovo će bude dobar game, Luka, predosećam, samo ti nemoj da nafiduješ. Uff. Ovo daj meni minjene. A te bro, možete da... Ti treba killove da uzimaš, a ja treba da farmam. Tuti, bro. Izvilduješ jednu umrlicu, znaš. Hvala, bro, hvala. Rek ne pravi umrlice za decu, desvaćenu. Pravili. Besplatne. Po izboru. Besplatno, dve po ceni jednog. Pavle, ubi ga, molim. Kako si umro? Jedna po ceni dve. Ne, jedna po ceni jedna, doma. Sedam po ceni četiri. Što je rekao, pa je. Jedna po ceni četiri. Šta? Ja sam tu kad ste tužni da vas razveselim. Joj, omašio sam. Nisi tu jer si balestan, a ne. Nije ni čudo što si ti omašio Q. Kamen mudrosti je ugašen, zato vi mašite. Ale pa pali panda. Smeo ga, brad. Ne mogu, nisam ga palio 5 dana će da umre. Jeeeee. Trgne struje. Treba utrgne kogulator.
аукумуматор. Jedna ciganka kod nas, koliko se jasno rođeno, karburator. To to, ku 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 ku. Alo, znate kako je nas sustema? Ja, ko ja? Znate kako je nas sustema? Alo, znate kako je nas sustema? Spanja i pacova. Rodilo se kva keva, braj. Spanja, panja i pacova. To utrklja, reku, a kako nas to trklja? Napravili su ga, je Prometa i Jergen Bayer. Tako je, bre, Stefane. Nisam igrao 7 godina. Ovo je moj pita, šta ja? Lijeko je tako žene od šta ja? Pa ništa, ono. E. Pa šta, ove? Pa šta, ove? U, brate. Nemam život. Ajde! Ajde, Stefane! Ači, Teodore, znaš da te Matić proziva? Matić? Da. Što? Kaže da ti ljedamo nikad u životu da igraš jungle, pre da ću ja da igraš jungle nego ti. Lijeka. Lizu da ga kiluje. Pa jo, nemoj ti da pričaš ništa, molim. To je Matić rekao, ne ja ništa. Ako te bra, ako ćemo da prozivamo nekog realno, to su ti. Brate, ti si Airo, ono, o čemu pričam? E, a Teodore ima raket. Nisam, brate. No, nisam imam raket više. Realno, igra kao Silver 4, ali ono, ko? Ja igram kao Silver 7. Ne, Boris, ti igraš... Silver, ubi me. Ti igraš kao Iron 5, tako da... Možda. Idemo, Road to Gold! A, Pavlet. Ja ću pre ući u Challenger nego ti u bronzu. Dude, pa ja sad ulazim u bronzu, promotovan sam. Pavle je iz Vude u bronzu. Ko te boostovao, Buras? Steva! Kako je ono? Da će to biti ako bez... Al se ne bih zvato. Ako neko intuje život, to je onda Steva. Da se složimo. Teodore, ali ono kad te boostuje loš igrač od tebe, ono... Slažemo se da je Steva loš i svi. Okej, paja, bret. Da si ti loš. Ajde, Stefane, brate. A sad trhljaj, znači, Steva nasto panjem panja i pacova. Bože, ti si našao... Znaš kako si ti nasto? Piti i Kević, ali šta mi je, brate. Znaš kako Steva rekao kako je Luka nasto? Ajde, dođe vam kudu. Znaš kako si ti, brate, trhljaj ti izjebo Kevu, tako ja. Ja sam stariji od trhljaj. Uuu, što ću dobiti, brate, ovo je stariji od njega. Ne. Ne, ova. Aj. Trklje nas tu me provjeti, zato mu se sviđa jedan lep i jedan bajer. Aj, zaborio rad. Sad sam dobio ovo da pucam iz dalje. Šta je ovo, otvaram ih na bot. Otvaram ih nas na topu. Ih otvoriš, ja ih zatvaram. U stvari nisam. Luka! Koliko možda se otvori čovečije dupe? Ne čudi me, brate, da vas otvaraju na topu. Luka, koliko možda se otvori čovečije dupe? Jel, Luka, koliko si rekao? 27 cm i lutra možda stane rakul. To je Luka rekao, čovečije par možda se otvori 27 cm. 100% A to je mora. Ubi ga, Luka, skočiš. Ubi ga, Luka. I jutro, ti si to rekao. Luki brat i platinu. Ali šta priča, moj brat. Alo, koji build ide? Oooo! Oooo! To je ovo! Teodore, koji build ide? Oooo, ne, nije. Luki brat je platinu, jel znam? Molim. Koji build ide? Brat je debi. Uzmi me. To je, ali. Ima druga masta. Ali platinu mi još uvijek. Čekaj, čuti, koji build ide, Teodore? Alo, Luki brat je platinu, jel znam? Idi ono, ono, tanki, tanki damage. Što je ovo? Stefan top je nakon. Što je ovo? Ajde ti. Ubi ga, molim te. Flash. Ne. Gdje je dan tu? Oni su nas ubili tačno 11 puta. 5 puta je ubio njega Urgot, 6 puta je ubila Meleš. Luka, je se ovo desio bug? Kako sam ja 5. level kad sam bio 6. level? Mislim da sam spasio, bro, pa nema na čemu, bro, tu sam nikad... Luka, ovo je bug, ili znaš? Ali ovo je naša, yes, fuck. Nažalost. Ej, on nije otišao. Ustavno bi je ustralio, bro. Uj, damage sad ilo je, bro.
Sagat Evo ja da tvora sam. Može kupiti Gunblade, brate, onako, jer me puca malo gas. Što mu radi, brate? Ali hoće da se svi čujemo, da vi igrate na nafidovane, a mi da igramo na malje nafidovane. Šta ja? Nemoj malim. Ček da kupim još ko jaj. Ja se prebacujem na bot. Febro, nemoj. Ali ne mogu goći igram. Hajde umri, idi na svoj lane gdje ti treba da se. Ja neću kasam, ja sam tu da pomažem, pošto topu nema spasa. Nisi mi asista dobio, tako da nisi da pomoći. O, bljo, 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 šta si ti? Životinja. Kuti bre. Ti životinja, obisno. Ja jesam, brate, ja jesam životinja. A dobro, ti jesi tehnici li... Hajde, dođe, da učemo ovog. Dođi, Flag, gdje si ti? Skakeš ti na botu, dođi po... Radimo. Neću opuštati. Sve što smo uradili, brother, on imao dobro. Dobro nam je. Ovo, tri ulta. Ajo, pomozi im na topu, ne treba. Pa tamo nema spasa, idite vi na top, idite na top, ti si, ti si taj. I 15 treba da ide na top. Eko igram. A ja sam onaj koji treba da igra na... Ne, na njega. Može. Dođi vamo. Ajde, pa ja resi. Ajde, priđi vam. Napada me! Pitaš kako ga je promašio, igraš s Pajom, Boruza. Šta radiš ti si? Bilo, sam mogu da gubim! Bravo, bre. Malo gubim, uff. Samo je full tjel, moj bre. R, a... Pidon, rapada, fuck. Pičku. A, lud, Boruza. Ja umem da spelujem. Čekaj, Teodor je mrtak. Trs čekaš još. Kako vi? Trs još da čekaš za taj ult, jel ja bih... Ja opet imam ulti, ja imam ulti na 2 sekundi. Jer imam to jači. Vidio još shield, brad, pa neću da igram. Neću da imam. Perma, ono... Šta radiš, Pavle? Pušujem. Jede go. To, pa, ja to umereno. Ja život. Umereno! On nije nijednom umro, brad. Urgot. Nije rip, nije krepo nijedno. Što sam sad rekao, Boruza? O, mi je! Vidi grgač. Grgur. Grdje. Teodor, ajde doć. Molim. A, neću da umrem, ajde, drugari. O, tu, tuci, tuci, tuci. Brato, nisam turan. A, došao Trundle. Trudan, Trudan Rumble. Alo, ali zašto je što hvala u ove? Šta? Znači što je što retardirana? Da, kao pa je. Luka je nafid! Ti imaš više smrti od mene, šta ćeš? Pa je. 0-8, 1-9. Pa je umro 9 puta, bre. Ali ja sam napravio kill, a Luka nije. Pa da, ali ti, ti nama nisi šta nisi. Pošto ti je sako. Ali zašto ne builduje niko od vas kad igrate Gina i ti nije pitan? Meni to je jasno. Ja nemam Gina, ali hoću ga kupim. Bolje nemoj. Ovi. A zato i neću. Samo izvrši, ideš onako desni klik na League of Legends, onda ikonu i ideš delete i to je to. Nemam ja desni klik, slomio sam. Kako se onda krećeš, jebati? Ha? Kako se krećeš? Namotirao sam na levi. Ti da prekineš. Namotirao sam na levi. Jo, Boruza. Pa sam pobegao, Boruza, na njima dobro. Teodore, da si sad bio tu, brate, ubili bi ih, ali on. A Teodor je očajan, jao, napadao ime. A ostavi taj... Obele je ona! Ostavi taj red buff. E, ostavite mene živog, molim vas! Molim vas! Lepo! Vidio? Dobro, što je ovaj slow? Pavle, šta ti radiš u njihovom džunglu? Pa natrali su me da odem tamo. Alo, ko je ovaj debil što igra? O zašto je Heimerdall sad 2 levela veći od mene kad sam ga ubio 16 puta, brate. 16 puta sam ga ubio. A to što volim da dobija farmove i killove. Evo ga nafidovo, ja garantujem. Ti si 9 level, ti si level koja? Ani si, braćo. Vidio, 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 pa vidio, pa ja sam sam... Ti nisi se rodio, brate. Bukvalno, brate, ja sam ne... Vidio, brate, vidio. Moj tupić! Vidiš to mi znamo. 1-10, 1-11, brate. 1-11, brate, vidi ovo, 1-11 obojica, 2-22 obojica, brate. Jaj, pa isto si uve! Ne, ja možem ne znaš što je smiješno tu, brate. Teodore, mogo bi kupiš Gunblade, brate.
Kako bog, što je dobar tačanje. Ja mi nikakr to više. Pa se njemu to. Viš koliko... 2, opet, 286, sad je neko bolje. Kako mi ne gledam damage? Što je tako neko rekao šta će tebi ruke, brate, pa se zajeba. Šta će mu ruke, brate? Za boba, kila, Teodore, kakav si ti? Ne, što sam mi uradio brozoru, to biti, pa tebi nije jasno. Šta nije, brate, bijeli. Gdje ovo, brate? Kvadru praviš! Što si mi zabao dva... Sada namo pentu, sam zabao sine, kako demo... Ovo je petu, Teodor je peta! Teodor, ne bi stigli jaš da nisam flashovao na nju. Teodor, aj na pentu, majmune! Kako pentu? Kako je na zmaja, dođi! Te bro, Baron, Baron, si napravio! Ama jo, kako je? Ona, vi idete na jebenog mountaina, imamo još jedan... Ajde, soul. Ali mi imamo jednog zmaja, brad. Samo? Nemamo ni jednog zmaja, brad. Ako si mogu da primetiš, brad. A ne da će da nestane ovih koji došao. Oj, oj, brozoru, Uzmi zmaja, tako je. Uzeli smo zmaja, to je najvažnije. Sad se plaši preko zida i beži. Zašto vidite tanki? Lik ima, ima 500 armora. Ko? Da. Kupi me, kupi Gunblade. A nije fair. Znači mi Gunblade. Ja neću da si igram. E, bravo, Davide. Tu nemoj izraži. Ko je David, alo? Dva... Teodor u brazir. 2.24, vrat. Da vide živo si. Ruža na njega. Da nise... I u dvojicu, vrat. Sun deder. Ko je ovaj lik? To je onaj Geiger Meister. Ko je taj? Pa ko je? Macedonac. Iz Macedonija. On je Steven srodnik. A Stevan nije iz Macedonije, to je isto. Čiji si ti srodnik, molim te. On nema srodnika. Moramo od medveda. Ajde, alo. Tu su. Ma nisi, bret. Nisam, nego me trandali, bret. A će dubre love temu. Kaže dubre, malo stvari oči. Dobro, crkli. Sad ja pravim pentu, ste spremni? Što ovi trandali opet? Pavlo, ona menda bazu! Pavlo, ona menda bazu! Ko? Jao... Ovo je ovdje majmun! Šta može on? Vi, puca ga moj top. A taj tu majmun koji te upravo ubio, a vidi pička enda. Pusi... Ubiće ga moj ture, ubiće ga, neće. Ovace... Ubiće ga moj ture, ti moj Guardian Angel i sve, bre. Sad si ga vam šotao, debil. Jo, ovo je promršio double. Upo, ja, baci ulti, ja... Kako si loš, Teodore? O, nije... A igramo blind, imamo full team. Ajde, brati, pa šta se čeka? Teodore, neću da... Ja igram Seto. Stefan. Ja igram, Stefan je igrao ti ja bot, može, ja uzmem Yumi. Ti uzmeš da igram. Ja ću onda da igram mid, a ovaj Gaggle Majstor ne valja. Može, Stefane. On je očajan, baci, izbaci Gaggle Majstora. Imamo Stefan. Bolje tebe da izbaci. Mora neko da igra se. Ja. Luka igra Seta, a ja ću igram Zeda. Stefane, ti ja bot, možeš. Ja sam dobio calling kart. Ja sam dobio calling. Stefane, invite me u ŽNP ovde. Ne može u ŽNP, to samo izgled petka. Alo bre, daj. Ako kažemo ko ne može, onda ću ja da te banujem, ono, ne jedi govno. To nije fora, što si ti sad okrenuo se i si proti mene? A bili smo pobratimi. Ja sam jedan od ovnera, tako da ono. Šta je sa Stevom? Neće duđi jebali. Rekao nam neki brali da smo... Da smo... Ja sam pričan s Maticom, ono što vi jedete govna, tako da... Dobro, kad dođem tamo... Biću najveći šef. Sam moram kupim još nove gilje i te to. Šta je? Promenio sam opis. Jel će duđi ovaj brate ili ne? Ne, fajn. Ej, znao sam to... Neću igram, brate, bez full teama. A, brate, blindi. Mislim, pozovem Gaggle Majstora! A invite Stevu. Invite ga! Neću duđe! Kako si... E, zovem iz... I... ovu. Jel ovaj? Jel ovaj? Se tako zove... Ultra Rush i Steva. Ultra Rush i Steva. 1958. Trklje, ima seed. E, baš taj. Jo, ja sam zaborio da stavim, ja se izvinjavam. Neće Gaggle Majstor da igra. Zato što je rekao treba da ide. Znam i ne da kucam poruku nikome, brat.
sad zovem Stevu, baš klik. Jo, na, i onda kad klikćeš pa neće da ti izađe, ili to? Da. Ne znam, to se meni sad neće. Moraš da izađeš pa pa nadu uđeš, nemoj, veruj mi. Zovem Stevu. Pa zove ih. Aj blind stavi neko, please. Je siguran da nemaš draft, Teodore? Ne, pa proveri, Boraz. Probe, aj probi draftuka. Može. Ali imat ćemo full team, tako da je bolje blind da ne banu. Evo se ne javlja. Evo se ne javlja. Ovako. Da, Stefan se ne javlja, definitivno. Teo Pedro. Stefane, stavi AD carry, molim te, bro. Voli Boraz. Dobit ćeš jungle, ovo ću se ne javljati, bit ću neki idiot, bro. Šta? Nesam ja probro neki bre. On mi čuti nođe kod da me skazio. Jel dalje, jesi dalje live ono? Jer vi još uvijek igrate ono? Ono? Igra neko WoW. Ono s kartom. Ko? WoW? Ne, hvala Bogu. Ja imam WoW. Igra. Ponekad. Jel da Bog da igraš spajan bre, bilo šta, bilo šta, čak i robot. Ko je WoW, onaj free ili... Ajo. E baš taj. Free WoW imaš. E bro, čiji pas jedu u pozadini. Teodorov pas David. Da. Teodorov buraz. Bukvalno. Ou, ja ću obanam seta. Hvala Bogu. A ti igraj seta. Ne mogu, vidi. Free i vidi koliki sam, da sam ono drugi možda. Kaže, vidi ko... Free i koliki sam. Koliki? Ja banam. Dijan. Moj brat. Ne, Akali ću. Pa može to, koja da vam Levena. Akali banu i nemoj ubiće me. Dobro. Usraće me kao AD carry, ali će te prefit. Ak, ali. Ne laži. Ne bre, jungle Zed. Ale moraš da... Silas. Pa nije on jungle debilo. Jok. Da jest. A priča za ovog lika, ne za pavika. Pa ne čujete. Šta ja? Ode Zed! Mora padne jedan jasom. Nemoj, nemoj. Jasom, čekaj, ja nemoj jasom. Imam 1, 2, 3, 4, 5, 6, imam 18 čempiona i sve su free. Imam jasom, volim. Nemam jasom. Ali daj. Da ću ti jasom odigraš, pikova ću ti ga. Ako hoćeš se pa... Čekaj da vidim šta će oni da igraju. Ode carry, ako bude neka fazon... Jinx... Ona... Tristana ili tako da... Sona, vred. Bacam Yasuo. Bacam Yasuo. Mogu Yasuo. Sona support 200%. U kartu sad je carry. Kartu žangu. Vigo mi insta lokovo, brate, jebim ga us. Kaže, daću ti, daću. Da, pa menjat ćemo se ako bude tebe. Koga ćem Sajona ili nekog drugog? Igraj ja sam dosta da ga napikuju. Nekog što ti ne trebaju u ruki. Kao popi. Uzmi... Munda, brate, uzmi Munda. Igrate na Mekleta i Sona. Uzmi Munda, veri mi, brate. Ne igram se. Igramo protiv... Munda! Teodore, igram protiv Sone kartu, što hoćeš. Može Lucian. Lucian je najjači čempion. Jin! Lucian, brad. Pijetka mi se Kog'Maw, brad. Gdje je Kog'Maw? Kog'Maw. Vayne! Ja... Dobre, samo da nije Kog'Maw. Od njega je kancer. Jao, igram na Kiyan. O, brate. Na Melfita. Evo, ja imam skin. A što? Pa jo. A? Aj, daš mi Yasuo. Pa nemam ja Vayne. Ko što? Na šta još nemaš? Mozik. Hvorec. Mozik. Moj! Moj? Moj? Pavle, ne TP, Pavle, nemoj TP. Nemoj heal, Stefane. Staj TP. Fuck you. Tu si uzao flash kao Yumi. A on se odore. Pa da se flashom da me ne ubiju brzo. Ne brate, ti si bez koji se skida, evo, ubiju ovoga i sa flashom. Ne bi dalje stignu ti skida. Al ne, a on je bio Stefana, kaj da radim, Boraz? Ubao sam to, onda će da me ubije, onda ja feedom, pa neću, Boraz. Ne brate, samo im baš exhaust i ignite. Znaš da su loši, ti su to... Al nemam exhaust, imam exhaust, ali nemam ignite.
Pa trebaš da imaš Exhaust Ignite na joj. Pa nemam Ignite kao spell uopšte, ne postoji mi. Čekaj još. Igramo sve samo. Ne znam. Pavle, čekaj, kako si ti si rekao da si u promo za bronzu Iron 2? A ne, igram novu ovdje, ovu u sredini. A malo levu, tako da se... Igram ovu u sredini. Imate sreće pa su mali lajbali zbog mene, zavalite mi. Oho, kako mali lajbali! Ja vidi, ovo pripude je ovako brzo. Veliki level da ga uvijek. Ja! A brz, a što što? E, si misli? Ja, ja idem na njihov red. Ja idem. Možda spaciš iz grla taj mikrofon. Idemo na njihov red, ajde. Invade. Joho, ovo ide da invade me, brate. Ne, blue, nemoj da ne piša na blue. Blue, bo. Kapirno bilo. Šta je uzo? Imate 4 igrača, da ne me 5. Idi back i kupi item. Kupio sam item. Ovdje je Živana. Sivana, moj bože, šta je ovo, šta je ovo? Luka, šta je ovo? Luka, šta je ovo, molim te, Luka. To je taktički ward, ćuti. Taktički ward nikog nije vidio, brate, i nikog nikad neće vidio. Ja stavim ovdje ward. Vidio sam Živanu. Figoj, koji je moj, brate. Sto će stavi ovdje ward, brate. Dobro, što je radi? Teodore, šta hoćeš da startujem? Evo, ja ću uzeti ovaj blubo, figa, tu ti ja ću uzeti. Ne, ja guzim, meni treba. Šta hoćeš, QW ili šta ćeš staviti? Vidi kako dobar skin, vidi kako dobar skin. Franj, pa jo, stoji mirno, dođi ovdje, stani ovdje. Imam bolji skin od tebe. Kada dođe biti sidu tu svuka vrende? Aj, jebi ga, sačekaj. Meni si isključen. Čekaj, aj, uključi, molim. Gliga, peder. Ajde. Teora, šta kažeš, ovo je bolje skin, brad. O, fuj, ne mogu zaslušati taj zvuk. Teodor, šta startuje, gu ili... Ja ću da plešam ovog blubav. Aj, ostavite mi, meni treba najviše. Aj, ostavite mi, meni treba. Ajde, uzimaj je. Ja sam ukrbim. Nemoj da si stilova. Aj, stilo, izim to vas jedan život. Estjela, ajde, uzmi jebot. Što nisi otišao, gledaj ga. Šta su te pevo? E, nemoj ovuda, molim te, ono, ima da na sateru, bukvalno. Ovuda tu, ovuda, razumeš, tamo gdje vidiš, stvari... Ova Kijana je jako loša, pretpostavljam, tako da ću da izdominiram i da napravim pentu, sigurno. Još smo stigli na telefon. Luka, zvoni telefon, ili Teodor, stiže pomoć. Maja. I moj. Ima retardirano, malo da se... Ej, rolo, bravi. Malo je. Ovo je vrati se ovdje. Kako je loša ova? Ti si loš ovo. Zašto ja nemam level 2, brate, ti imaš? Ja sam uzao blow, a ti nisi. Pa radi nešto s tim blowom, ne daj da onda te pogađam. Pa ja bi... Alo, neki ono otišao. Bilo ime, alo, majmune. Beži, kurac. Ova Kijana ne ume da se pomera, iskreno da vam kažem. Što, pa što radim? Pa nemam, da. E, baš tako. Ti startio Q, startio sam E. A brate, ali loša! Ovo je dosadno. Kako sam E, brate? Ovo je dosadno, koliko je loša! Ko? Kijana! Pa ubija, ovo je tako loša. Pa jo, meni isto tako kad igram s tobom, brate. Meni isto tako kad igram sa Bokišom. Kaže, kako je loša! Moši joj Q, ova Kijana, Flash, Q, brate, mašila sve. Imaš 6 farma, tako objašnjenje možda. Znaš što sam ja doktor, a ti nisi, tako da ne seri mnogo. Bokiš je najgori. To potvrđeno znam. Bravo. Eko sada jebate. Dobio frostblood, trebao sam ja da dobio frostblood. Tako je, bri. Ja sam ignitao i neće dobro. Zašto ja nisam Iron 2, brad. Ti si gol, 14. F kartu. Nijedan rank. Jo, evo ga, došao mi Kamenko. Kamenko mi došao i Silas, dobro, živ sam. Kamenko. Lik sam malo. Alo, ne, Lik se žali što mu je došao. Ja, ja moram malo, brate, ja moram malo na njega. Da ispim godinu. Jo, pa ja ću malo da umrem. Teodore, on se žali što mu je došao Silas. Kaže, a došao mi Kamenko i Silas. Oni htjeli mene da engage'uju. Ali Silas je tvoj jungle, bro. Ali ja će mene da engage'uju, Marfite level 3 i ovo je level 2, bret. Tebra, jedino što možda ti engage'uju su minioni, ono... Pa jedino njih i mogu da outplayam. Pa vidim, bret.
Oni bi bili najveći. Ovo, Infinity prvi item da se prokvara. Idi, idi, vrati. Ne, Ronald's Hurricane. Idem na botrak. Idi na statičiju, statičiju. Ja idem da je. Kako ajte botrak? Jebeš ten. Treba ti kredit, veruj mi. Ali koji je to ajte botrak? Kak se to piše? Bot, botrak. Blade of the Ruined King. A, pa to, a što ne kažeš tako, nego kažeš botrak? Pa, zašto bi slomio jezik, da mogu kažem LP slova? Botrck? Kažem botrck. Pa vidi ovog, vidi ovog, vidi ovog stavila sam, brate, molim se, brate. Pa pomozimo Pavle. O, pa nema ovdje dvoje njih! O, nema oči, brate. Ajde, ubij ih ako su loši. Pa joj, dobro ko ubijem. I su toliko loši da mogu ja da ih ubijem. Ne bih baš rekao, ajde. A, brate, nisam se pomerio, brate. Pa dođi. Pa bi puti, svi su mrt... Mislim, zaista, mislim, moraš... Pa ne treba ni da se pita, da bi muti gotovi ste, ono, carryuje vas, lobovi, jedli brije. Jo, ako ovi nas carryuje, Stefane, šta da radimo? Pravim perfect game, pa ne, nego počet. Lokalno, ono, naprijed ću novi akaunt i... Znači, ne može tamo da se ide. Znači se Pajan carryuje, oh my god. Ne, zvaće se... OLIM! Neću ja da pomeram krevet! Da mi imamo liko u školi, zovemo ga Sidomira, brad. Pa tako je Sidomen. Brat je Sidomir, ono... Pa tamo u nekom selu, tamo gdje... A, dobar cijenem, ne? Uzu se to, ne? Naš drug Nikola ima drugu selu, zove se Diša i spasi Poljane. Evo ti avion, šta kukaš, evo? Evo ti avion. Tebi ispala, na šta, brad? E! Ovo je veći multivac. Neko te ne bi? Koji? A, to je luba, to je naš, to je naš, to je naš. Ovaj Malfoy ti je jako glup. A tata, brate! Ne mogu sad! Može, hoće da mi daš neke pare? Koliko? Priste. Kaže, tata, ne mogu sad, hoćeš mi daš neke pare. O, pobeži mi. Healuj me ako hoćeš assist. Tata, mogu kad završim! Pa kad završim! Do tri ću završim. Jel' sam ti slago? Ja sam ti slago, Teodore. Ajde, pa tuci njega, Boraz, šta, kao njega ne možeš. Uj, uj, brate, demič. To napravim first blood. Ja. Idi back, brate, tu idi back. No, ajde gubi ga, ajde gubi ga. Udubi... Su minioni pod kulom, čekaj, nis. Ovi kamenko je mnogo loši. Ja, znači, ajde, kreni, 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 kreni. Ne, brate. Ja, stigo je živana. Kako sam ga je ubio? Ne, kako sam ga ja ubio? Zašto imam 22 healtha? Zašto tebe tuče kule kad ga ti udariš, ne tuče meni. Ali ja ću se executovati onda. Ti ćeš da se harikiriruješ. Što ti? Da se harikiri urodiš. Teodor to zaslužuje sebi. Jel neko gledao Kirikua? Jel ne neko stajat? Ja sam gledao jednom. Onaj crtač, onaj mali crnac. Što se rađa sam i što se ubire sam. Mislim, što postane onaj veliki crnac. Ali ko je obješnji? Bude na početku mali crnac, ono što se sam rodi i sam kupa, poslije bude veliki crnac. Vidim crnac. Tako, zar nije? Recite onda, recite da je tako, Stefan. Pričao mi, Aleksa, pričao mi. Veliki crnac. Jeste. Kad izvedi trn, oni izgledaju, oni veštići. Ne proganjaju nikovo selo. Će oti da... Jeste tako, što se reš? Će oti da si iskrišio. Imao djelo. Ja sam umro. Šalim se. Podnavikli smo, brate. Si ko ču što je rekao šalim se? A sam ljubio! Evo kad ti gira sa smajtom. Oko jara! Kad ti to paja kaže. Alo, ovi su otišli AFK, brate. Nije su evak na popu. E, kartu je na popu. E, soso. Kartu je na popu, ti vidiš ovo. Ubije ga i ovaj kaže, ovi su otišli AFK, kaže, a ovi su na popu. Nema veze sa živom. Htio biti presmešan stream, brate, ono... Kako se zoveš? A ti se... Nikoleta ti je rekao, brate. Čitajte chat! Čitajte chat, Paja spavljaju, brate. Ne mogu sad da čitam chat. E, imao Balkanca u tim. A invitite ga, ono, da bi igrali sljedeći. Ne valja, loši mnogo. He bra. Ko super, ko super! Ne, osjećam da mu mikrofon ono... AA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 
si čuo, Pajo, kaže KSR ima 001. Ima 01. Ago, rekao je kompletno možete da mi se savijete. Ale, ale, smisli rekao i kao, oči vidim sto, e, beži Malfi ti tamo, beži tamo, tamo tu, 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 u, tamo kod Dragane Malfi. Tamo tu, tamo tu. Neću ja, neću ja da bežim, brat. E, pa kad ti dođu, njih sedam, onda bežiš. Neću, brat. Dobro, nemoj. Ček, trebaju mi minđe. Šta bre? E, zašto sam ja već, ovo, da. Već ovo da. Gramatika nivou prozor. E, ovi, ovi rade, Dragana, aj požuri. Ne rade. Opa. Evo mene. Au, pičku materi. Aj, ovu da, ono. Dobro, sigur. Gle, šta je? Dođi vam ovi. Ej, zapada, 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 zapada. Zašto je kartus na topu? Zašto je Liga bot? O, bešte smoga Glena. To je Toren. Neću to četiti, isti fair. To je Toren, ne. Imam najviše farm u gameu. Posto bogovi. Edera, što igra Vayne. Ja pa ti očigledno ne vidiš baš najbolje brojeve ako misliš da imaš najviše. A ja sam rekao posle ovog pedera što igra Vayne. Ja nisam... A ja sam mislio da je to Teodor, zato sam rekao da je pedra. Molim? Ja sam mislio da je to Teodor, zato sam mi rekao da je pedra. Molim? On je Yumi, tako da... Molim? Tako da on igra profi čeri. E, da uznam bot mi, treba to. Ne, to sranje. Biće ti sranje. Pogledajte mi, ajte me, molim vas. Alo, stop. Ne gledam vas, ne gledam vas. Alo, idi, idi back, molim te, Stefane, idi back da mogu da dođem do tebe. Čekaj, kako je 300 golda, brad. Evo doći ja. Pa, do tebi neću da idem, ne zanima mi ništa. Bolje kreni, bre. Da, beži mi od ovog pedofila. Čekaj me, doći ću. Ali paja, brate, ali što si kupio zeal, ono, što si bolest? Znaš što, uzimam static shield prvi item. Si vidio kako sam ih outplayao? Ti nisi pravi Yasuo main. Pravi Yasuo main ide back, uzme dagger i Doran's Blade. Šta je ovo neka voda na meni? Voda na meni, šta? Pazi, Kendrick. Pa ti sad iš back. 1700, 300, to je 2000, to je 3 i to je to. Ne, nisi pustiš back. Luka, nemoj da ripaš! Luko! Luko! O, buran za ovo ne da ima kill. Ti je AD carry-a, ono. Da, mnogo broken, nije to. O, Luka damo kill dok je mrtav! To mu je pasivna, bret, kog si ulo. Pa je, ne zna, šta radi Yasuo ovu ku, znaš. Yasuo ovu ku baca mač, u daljinu, i posle ga vraća. Baca mač, posle ga, jo, vidi ga ovaj djevo. Baci mač, da biti klas. Ali posle ga vraći. Ja sam ko Tasteless, koji je taj, ne znam, ali dobro. A vrati, ne znaš koji Tasteless idio bi se. Ne znaš koji Tasteless idio bi se, brati. Pa nije Tasteless, nego Tasteless. 1-4-2-2-2, jedino Kuana ima dobar skor. Živana iz... Kuana, brati. Što si imam pravo, si Luka. Gle ga, alo, čekaj, odakle tebi, brati? Jel tebi u rekomendedu da ideš Litality si, ono? Da, jeste. To je u rekomendedu. Rekomendujem. Opa, pa dolaze, Luka, dođi vamo da ih pobijemo. Ej, useless, brate, ono, samo tank se ide. Ne znam ko je vas učio da igrate Litality tank. Pa mi još uvijek ne znamo da igramo, to je tako... Oj, vidi, ovo će da me ubije! Oj, treba. Ne treba, si lud. Ne smije da mi... Sjevo, pa ti si kriv. Halo, a znači im paja, brate, kaže, ne smije da me ubije. Kaže Stevo! Ej, jedan udarac! Da li me zajebam? Kaže Stevo, nema nigde Steve. Što ste mi činio, Steve je uvek među nama. Brate, pa je mnogo luda glava, 100%. Ajmo ti Jusuf. Kaže Steve je uvek među nama. Ja dobro, ušli doći, brate. Dobro, pa ti dođi do mene, ja imam 310 luda. Znaš da sam cijelo tehničko guru? Ja se ne krčam. Ano, znaš da sam cijelo tehničko guru šestar, ne šestar, nego Lenjer Stevi u bulj. I Luki. U pederu jedan. E, dolazi. Luka počne plače. Alo, oni se nisu budili. Nisu, ser. Jel tako? Nisu, uopšte. Moj drugo, ono.
Niti jasno šta je gurno, brete, liku, ruku mu je gurno, ono. Šta mu je gurno? Kad ga je podigao, brate, na prst, mu čmar, nije ti dobro, brate. Lik se usro onako na sred učionice. Lova tepo, beži od ovde. Ouzo ti jedno nalo. A to ne bi trpio tebe. Ja sam njemu 3 vejva na mid. Šta fali, ja sam tebi 2 vejva na botu. E, stajalo su, aj stile, znaš šta ću ti napravim? E, sam čeka da baci smite. A Lana ga nije ubio sa smite-om. Ali daj. Halo? Ali daj. Ništa me flame-uje. Dobar je. E. Gle ovo. Healuj me. Odvalit će me pula od batin. Neće, ja te čuvam, ja divujem. Koga? Mi svoj gost. Pazi se, alo, Stefan, pa ja te čuva. Samo da te... Znači, mrtav sam. Otprilike. Alo! Ajde, Stefan, čuva! Uuu, kill! Flešuj, Stefan, flešuj! Baci tije, čekaj. 3, 4, sad, kreni! Polazi, bre, ovamo, mačko! Aj, zađi kroz... Polazi, mačko! Vigovi, flešo! Ja nisam mora flešom! To je sigurno. Gledajte sad ovaj ludi, crazy play. Samo ga čekam da priđe da mogu se bacim na njega. Gledajte sad ovaj ludi play. Priđe, šta je bilo? Upaju kombo, taj kombo! Pa ne, pa što ste me ostavili da riklim? Što ste me ostavili, ba ti daj ovo. Pa dobio sam ti, haha. Ima više killova od Yumi. Ovo ima neke fire čarampe. Što ste dobili kill, brad? Pa, i ti mutav. Alo, ne nemojte enda te čekamo da Stefan dobije pentu. Ko? Ti, ja. Stefan. Čekaj, ti će da ga ubije? Ovi. Stefane, može, tebi za pentu, tebi u čast. Nemojte, brad. Ja ću, ti praviš. Ti tebi. Evo upozna. I ja, healaj mi. Kako sam dobio damage? Kapaja još, kaže kako sam dobio damage. Aj ugasite te pevače, molim vas. Ok, Jana nema pravo glasa. Idi back, alo. Ali imam 4 soma golda, bret. Idi back, alo, back, Stefane. Neću healovi. Te bra, vidi ovo. Vidi. Ajde, kupaj! A šta treba iz prodavnice? Cigar. Treba Pavle mlijeko i salama. Sad ću završit. Ti idi po salamu, majmune. Išao se mu jut, nema. Živite tu blizu, ono. Čekaj, koji je jedan critical item? Rapid fire. Kupi. Može rapid. E sad, idi infinity edge. Idi rapid, veruj mi, mnogo damage diluje. Kupio, brad. Čekaj, e to, imam mana region da mi nije dobro, 11, plus 11, brad. E! I don't have a time, oče. Ne vjerujem da tvoj otak... Imaću time ako malo daš, Parama. Šta je 20 dinar, majke ti tata? Ne, Bill Gates. Da mogu da kupim blizaricu. I da se obesim na projektor od školske table. Šta? Projektor od školske table. Nemojte da je endate što... Vulović je rekao Đorđiju da se okačio... projektor... O projektor u školi. Ajde, nemoj da endaš, ne udaraj kule, Pavle, što si peder. Šta je? Pavle, peder. Šta me... Šta ja moram da idem? Nek ide voli, boje mi dupe. Nije fair. Neki ide voljen, brad. Neću! Ko ti taj? Ko ti je voljen, buras? Neću! To mama. Neki voljen se obuče! Kakav cigan je, brad. Nije autistica. Neću! Kad završim. Kaj nemojem sad da završimo za jedno 7 sati, hoćete? Ne! Neki umro, peder. Ti dobro si. Halo, stavno. Nemam duže mu ne! Ti pederikom što ima da umre. Vidi umro, jao kakva nubara.
Vidi, nije umro. Jao, vidi, jao. Kaže umro, brate, kaže umro. Jao. A kad ima najbolji... Puci, brate. Puci ove, ove, ove. Sad je netop, svakako. De. Ne, nema ga, brate, ne vidi. Gdje su tebe biti? Ano, fiš. Vidi, su ona AFK, su ona AFK sve vrijeme. Sada, pa ne mogu da je ubiti. Dođi na teotu, taj kom ljubite. Oh, perfect game. Evo me, završavam! Hoćeš da tankam? Ha? E, to. Hoćeš da tankam? Ajmo, 3, 2, 1. Bit će stvarno. Ti si govno. Bito da je on umro. Ja ni jednom nisam umro, možda da me mes, možda. Ja, brat. Perfect game. Ali nek, brate, daj mu je fontanu, ono, najjači. Uuu, level 5 na jasu. Ja sam jedini pravi level 7, main. Lada nisam dobio, brate. Ja sam kriju master shit. Lada nisam dobio. E, dobio sam S minus. Kako laž? Ako bi ti dobio S minus, ja se obesim. Kako sam dobio S minus kad sam ja dobio S? I ja sam dobio S minus. Ej, još jedan boks! Još jedan, imam 3 boksa, Buraz, nemam ključeve, razumeš? Ja sam kupio ključe. Ja imam 5 boksa, ja nemam nijedan ključ. Ja sam sve otvorio, bret. Ajmo jedan orf, braćo. Pa čekamo, Paju mora kupi nešto. A, može onda, može, čekam. Neću, ti si mi. Jo, dobio sam najjači skin za Varusa, bret. Koji? Arctic Ops Varus. Jo, brete, znam, evo, otvaram. Wildfire Zira. Ja sam rešio sve misije. Tek sad. Ja vam još onda početne, brate. Ja imam 5 boksa i nemam nijedan key. Samo. Kako, obično loši igrači imaju mnogo ovo. Kija. Pustam za 2 minuta. Jo. Znači to je 20 minuta. Pa jo. Pa jo, pobjegao. Ali znači, tu sam za 2 minuta, njemu 2 minuta treba da dođe da bi se obuo, a ne da bi otišao u protivnicu, kupio sve i vratio se, izuo se i ponovo seo. Trebamo minimum, aj aram stavi, ali. Može, već, ja obožavam aram. Igram sad neka. Bolje imam Orf nego Aram, ali aj. Ne mogu Orf, mrzim. Jesi te pitao nešto? Pa je onda, ćao. Jesi te pitao, čekajte nekog ili mogu ja sama? Bojit. Možeš? Dobar dan, kako ste, gospodine, kako zovete? Miloš, brat. Stefija, si poravio? Ka? Ti rekli ima da si bolest. Juče, vrati, došao sam iz škole, imao sam temperaturu 40 sigurno. Jesi merio? Ja imam 39.7, 8. E, brat, pa nu, ti si luzi, brat. Umano, oči su mi iskrovarile, popucali mi svi kapilari, nisam mogu da ga... brat, to je jebe, jebe to. Terali, ono, stavljali mi neko govno na noge, brat, nešto ledi. Te šta? Neko hlad. Kaže, Paja! I Paja će dobro. Uf, ovo je, kaže, kaže! Ajde, kikuj Pavla pa odigramo neće. Kaže. Što kikuješ liku? Da, ne Pavle, bre, slepac mali, neće ti igram sve liku, izbacio. Nije tu, ide u prodavnicu. Kaže, bre, lik je slepče na žešću. Ali kaže, mi igra sam s tvojim bratom. Bro, sam, bre, jedan game s njim, počeo nešto da sere, bre, slepac mali, neće nešto kukujem. A da, izbacio mi bio uz prijatelja, odmah sam ga izbacio, brati. Ali, slušaj, igra midi, ja sam protiv, slušaj. Igra midi, ja sam protiv Kijan. Perfect game sa Vayne, odnaš kako sam ih iskjero. Ne mogu ja da nekakujem, brati. Slušaj, igra Pavle mid, ja sam protiv Kijane. I njihov jungler je Malphite, a naš je Sylas. Kaže, uf, došli mi Kalbenko i Silas, kaže, aj biži tamo Silas, hoću da ubijem ovog kamenka. Alo, Luka. Luka. Evo, tu je, brate. Kikuj Pavla. Zašto?
pa da bi igrali jednu dok on dođe. Da. A ja stavio ruču dok ne dođe. Gdje su ti ruke, ono, u drugoj sobi, bret. Daj meni ledera, bret. Dobro, evo stavi urf, ajde, počnem tako. Ajde, bret, dobro da opet dobijem kill, bret, pa da ih usiram ponovo. Ne, ono, izintovali su previše, malo pre. Dobio sam kvadru, prošli game, šta ti nije jasno? Prošli game, kako kad si igrao jubo? Prošli game, surf. Norf. Ali Pavle! Sam Arctic Ops Varus. Ja sam dobio fire, nešto zira, nešto tako. Fire, rife. Ne, ima rife ili nema rife, ne znam. Fire, rife. Ne. Koliko baguje LOL, brate, ovo nije... Šta? Pa ovo, brate, neće mi otvori... Jebi ga. Kaže da nima ni retard, Pavle. Jebi ga. Alo, već je prošlo 3 godine, brat, već je 2020. A kad je bila, brate, 17, ono... Evo ti like, Stefane. Hvala. Nemo na čemu, sad sam video, inače nikad ne bi šta. Milošem. Reći se fre. Je bio Milan. Kako je? Milan je li bio? Milan je, brate, na kući ili na teren od ponedeljka. O. Stefan, ajde se približi mikrofonu, molim te, brate. Čekaj, zove me Paj. Šta je Paj? Jo. Pavle. Pavle. Ej, ajde. Hej, alo, evo ga, brate, evo ga Paj. Aj, brate, jedan game bez njega opigram. Evo ga stepac. Uši. Evo ga pe, evo ga pera. Ali si sorry, ja. Ali pa pera, ovo je onaj drugi. Oni su se depredio. Moram da mutim ovog slepca, ne mogu. Brat, umire. Ja. GG. Go, gotovo. Ali, Stefan je ti ja top bot, ne šta? Ne mogu da igram. Hoće neko Dravena. O, ja, brat. A ja nemam tog što ti imaš. Pa, baci ga gore, baci ga gore. Uzmi Rumble-a. Pa ne znam ni njega, uzet ću... Mojim! Ćao. Pa dao sam vam smoki, šta se, šta me zeba? Ja sam išao u prodavnicu. Kaj je glup. Kaže, da sam vam smo... Ajde daj mi tog Dravena. Sinč. Daj uzim na čo. Ozmi da je na majmune. Uj. Moj. Daj uzim na čo. Teodor, igram na eto runu, brate. Gledaj sad. Eš koga igraš ti, Singira? Ja, ne, šta igraš ti? Jel igraš onaj... S tobom igram. Glacier? Li igraš Glacier? Ne. Nego? Šta? Jel Dark Harvest? Vidit. A jel Predator? Sigurno. Moguć. Ja sad kad uzo Airy, bret, ili Comet. Ja. Yeah. Čekaj, sad ću ja, bret, što je debil. Ajde, premakni se mikrofonu, molim te, bret. Evo, jes. E, tako, da te čujem. Onako, ko da mi šapućeš, onako iz... Iz neka što mi čeka. Ne ogrkem, brate, nego... Ali ovaj Paja, brate, lik ima skin za svaki... Joo, za Glacial! Za svaki heroja ima, brate. Ha, ali onaj što je sranje, brate, onaj što nema ništa, samo... Možda! Dragon Fist je okej, ali on... Ali, ali što? Ali on ne zna da ga igra, o tome je problem. Alo! O, ne zna da igra, nije... Imam skin za Bleda! Bravo. Kako, dakle, bolje za tako? Bledula ili Sir... Srk... Bledula! On je vampir! Vampir... Kaže mi je, dobio sam vampira. Fuck, slamira mi se grisina. Kad daš... Ne mi vidim kao za ovaj smok. Nisam jutao sa samog lika.
da ti sam priča, kaže, slomila mi se grisin. Oh fuck. Ja sam veliki retard, ja kad ti znaš njega, što igraš uopšte s njim? Kaže, slušaj, nije dobro. Bolje da kamen mudu što ti igra umjesto mene. Dobro, baci kamen. Da se ne lažemo. Reti, reti. Pajol, što si uzao, brate, heal na lisinu, ono, jesi dobro. Reci da Wounded Leon da me unmutuje, da mu ulepšam dan. Dobra, ulepšam. Miloš, rekao ti da ga unmutuješ. Pa beži, bre. Reci, ono je bolest, stari, da neću nikada ga odmutim. Ja igram ovaj game i otišao sam. Pošteno. Ja sam znači. Idu. Tamo da se ne ide. Jezunhaj. Šta kaže, idu tam da se ne ide? Kako je uzijem koji item? Molim bret. Meni piše da startujem pot i warding totem. Meni bret. Ali ja ću uzeti... ovo... Idemo na bot, Stefane. Alo, da li uzmem Dark Seal? Ale... Nemoj, u stvari mogu bi bret. Nemaš, nemaš me joy. U stvari nema Dark Seal. Luka, šta je s tobom, što ti ne pričaš? Pričam. A što pišeš u chatu? Ne mogu Dark Seal da kupim. A, zato što ga nema, bre. Vidio, vidi. Ajde, rotiram. Vidio, vidio, vidi, 90 helta, brate. Šta radiš ti? Ko? Mundo na midu, bre. Neće da me daju na level 6 odmah, bre. Bravo. Alo, šta startujem? Q ili E? Dih bacaj. Q. Q, brate, ti si dobar. Samo E, uzmi i bacaj. Ali startuješ Q, znaš to, valjda. E, to. Trovi. Ja igramo na Eni i na... Jel tebi to plavo, jel tako? Ne. Plavo, nemoj da ih rašaš, samo ih smari sa Q. Znate da je skin za vidu. Mi je zeleno, brati, inače mi je plavo. Kad ja igram sigi da meni je plavo. Opa. Ja dođe, znaš... E, Stefan, znaš da imam skin za Viktora? Bravo, brad. Ima skin za sve. Aj, približite mikrofon, te bro neka. Ti! Hvajte me uzijem na Trundle-u. Trundle ili Gumblid. Ne znam, tu tri možda. Gumblid. Čekaj, treba mi level 2. Jesu da ti sam, krećemo 12 mi kreće škola sutra. Tek. Od 12 iskraćeni su mi časovi na pola sata. Odnosno 3 minuta ako za one iz Amerike. Su produženi na sat i... Produženi, what? Da, njemu su 3 časa sat i po. Ju! Pavle, bežanista posao. Ja sam na bežanista. Eh, onda nećemo nikada dođemo. A što bi tamo znamo? Ale, koja si ti zgrada, brate, na zvezdar? Glavni. Pa ja sam. Ajde. Pa ajde. Ti si ziđe? Ha? Usru si me, vojne. Usule, brate. Bravo, Stefane. Živi, pera. Ja sam... Aha, dobro. Jo, evo ga, alo. A, beži, beži, ne, ne. Kako... Beži. Ne, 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 ne. O, što? Šta mu ubilo? Ne, kranji grisine! Ne, bro, ja dilam sav devir, šta ćeš ti? Na moj kranji grisine! Kranji grisine. Kranji grisine, ja dilam sav debit. Ne napadaj! Pa ću ostavio ovdje! Kakav debil. Bila še je super. Nemoj da bi... A ti vidi! Evo bre. Ovo je trklje, dobijamo od ovoga bre. Ja dobijem trklje svaki dan po nikom ništa. Ja imam trkljive dva mjeseca i ne želim. Tu ona ne radi damage, brad. To ne radi damage uopšte, brad. Ova Aniver, sad će raditi damage. Mundo ne radi damage. Kaže Aniver, sad će. A pobije ga s kreveta, majmune! Ne može, ne može, ne može. A ne, tek se sad dobi dobro, to je problem. Staviš na moj krevet, stavi na krevet, to... Tu ja spavim, ne... Double V, to. Ne može, ovdje je spav. Oma spavo može se ja ću samo je.
zapravo ghost, Stefan. Ovo je zapravo... Ja, ona me stanovala, kancer me. Ja, mali kancer me stanovao. Luka, ti si mali kancer. Tu ti je bre kanceru jedan. Volim? Šta pričaj on? Kako su oni u stvari glupi, brat? Kao ti. Evo ignajtao me Mundo. Mislim, moj klon ignajtao, to se teo kažem. Znam. Lukas, oj! Ajde da ću W, evo, brat. Ma ja, brat, čekaj se ne healo, brat. Luka, jer voliš Djuku? Ale, hoćeš da ti... Uf, neću kažem šta. Pazi, brat. Reci, ajde, reci. To mene napadala, kako je mene napadala kad sam bio u onome? Pavle, počeo bi da plačeš, radijen. Pavle, zašto si ti level 3? Aj, reci, reci, reci. Zašto si ti level 3? Aj, reci, šta si teo, reci, reci, reci. Level 3. Aj, reci, hoću da čujem to. Čuo ti više tebe. Kako, sad sam. Aj, Luka, reci, reci, reci. Reci, Luka, reci. Ale, ja se flashovati, na nju budi red. Reci, Luka, šta si teo, brzo. Aj, brate, moraš da te ubiješ sad. Neki nije trolaš više. O, dobro je, brate. Znate šta si hteo? Bro. Kako sam ga rešio, brate? Aj, ne bi ubio da nisam pogodio s double. Šta je? Šta je spero? Ovo je. Bejzikuje, ono, izjeba se. Kako ne može se bejzikuje, si jeba može. E, dođe ovog tu. To je sporije. Ovo je ovaj Mundo, brate. Ovo je baš glup lik, onako. On tuče mu klona, brate. Ja imam do 11. Znamo da je baš glup lik, ali... Kako je Stefane, Bogdane? Imam sad baš puno damage. Ali cooldown ultim je 24 sekunde. Znamo, imam Stefane. O, šta je ovo, one shotuju me. Pa kad si gnafi dobro razli. Zavodno, nikad imaš 0.6, brat. Lukaj se gnafi ovo. Dobre, ja sam 1.3. Ja i nešto radi. Ja bežim nazad kad vidim da ima da crk. Ja sam 1.3, skaralite mi. Dolazim, brad. Čovjek je štetočina. Štetočina. Ti si štetočina. Bukvalno. Sve što ću Pa i sam si rekao da čovjek dođe kući kod tebe, jede i neće da ide kući posle sam. Pavle, dolazim sa leđa. I ja, i tako je glupo, brate. Očekivali su te tu. Ali to sam, brad. Kako je glup? Samo Pavle, ti si glup. Ga peder, on će im pobiti, brad. Ubiću ga, pusti, pusti ga, mon. Pa pusti mi kile, sad umri, brad. Neću. I naboju klavu, moj glup. Umri, možda. O, kakav si ti cigan, Teodore? Jesi, ja to prijatelj, cigan sam kažan iskih. Ja se kunem, ja u životu više neću da igram ništa sa tobom. Ti si mutao. Ko? Ako ti rekao? To su drugi govorili. Pavle, ko može drugi da bude mutao? Može neko dođe od vas stop? Veliki ima 0.8, vala. Ko? Pavle. Aj, baci ga, baci ga. Bravo. Ligo sam ga, bre. Imam lošeg primejda. Naučio si. Imam ja debila kao primejda. Imaš loše prste, onako truli su malo. Pa malo. Teodore, dođi. Šta Pavle radi? Luka, sad budi dobar i brani Kutjanovića. Vidi ovo, pičku materiju, Pavle, ti ti si ih nafido. Vidi ovo. Kako je lov. Luka, budi dobar i branit ću te od Janovića. Budi dobar, Pavle, i ti ćuti. O, to neki nasilnik u školi, ja bijet. Da, bije Luku, Luku biju svi. Ko, bez osta, brate, da ih rešim, ili treba dođe neko kad bi šalim se. Dolazim ja. Stefane, vidi dakle će bugnem Kenana, vidi ovo. Zato što oni govori, brdi. Šta s tim vi uradili, ono jesti humani, brate. Pištolje rešava sve probleme. Ja da ide više s vama, ono, top. Kako je glupo ovaj Mundo? Brate, ujjjjjjj, brate, ame, palame, kabra. A draft je bolj, bolje nam išlo drafta.
Dobro. Aj, ovo me polomila, brani. Pa zato što si igrao Yasuo sigurno, brate. On ima 9 kilove. Zato nam je dobro išao. Nije, nego sam ja igrao carry-a, i onda sam vas izne. O, važi, on ima range ovo da me pogodi. Dobro je, pa sad nije, brate, inače on. Ne, joj, treba da mu ubije kad sam loš. A, nije stigao, brate. Dobio da baci. Ali ne, brate, ovo je nije prejak. Ali gledaj našeg Lisina šta buildujem, molim te. Pogledaj ovaj kombu da itema, brate. Mi pošli iz Kragujevca! Šta? Zar nije jefte? Hajde, Stefano, vrataj za rom. Pavle, ja ću plačem. Plač. Dobro, ti onako često plačeš. Ajde, ubije, Miloše, ubije. Bravo, ne, jao. Te bro, biljka 800 damage-a je. Jer dobar bi keeper... Ajde, gledamo da carry na nju, bre. Jer dobar bi keeper singed. Jer ono jači skin za singed da je oni snežni, tako da... Jo. Posle vam me, bre. Ajde, alo, ajde, ajde. Ajde. Šta, ajde, Viktor, iznad Hjelta imam. Pa druži. Vuka, boj! Vidi ovo, bre. Pa ajde, šta si radio? Vidio, bilo. Lodici ko, pajo. Ovo, lodici, gledaj ga šutno paja, bret. A šta ćeš, dobio sam dva asista. Šta fali? Bravo, bret. A, top, ništa, ali top, braćo. Pa ne, pa top više ne postoji. Pa znam. Šta da radiš na topu, bret. Lomio sam je. Al te bro, previše damage-a rade, baš previše damage-a. Zato što 13-2 i 10-2. Ali imam 2-9, buraz. 0-13, alo! Ali imam 2-9. Alo, šta će ti rapid fire na Wukongo, bro? Znaš koliko im je range na kvu, buraz? Jo, za malo! Ajde, pajo, pajo, ajde, ku, pajo! Predaj! O, biljke me ubiše! Alo, ali sli kaže, predajem se. Alo, ali paja mi je način, to kaže, predajem se. Gotovo mi je klona! Daj mi taj, kip. Aj baron, aj baron. Evo, brate, idem. Kako bit će? Alte, jel to brisi iz igrice, bret? A imao sam 100 hjelta, vidiš šta sam ja i njoj uradio, bret. No, vidim, bret. Alo, ali ja bukvalno mogu da samo kada trčim s ultijem. Meni je cooldown 24 sekunde, a toliko mi traje ulti. Loše, koliko imaš Dark Harvesta? Ko? 6. Ja je 16. Dobro, ja igram ovog sranja, nisam mogu da prijeđem ovu kurbu. Te vrazira broken support, ono. Vidio, bre. Koji je ADC možda dobio zero na normalnom gameu, kao mogu. Oho, 1-14, brate, ovaj dobio zero. Pa dođi, Teodore, molim te. Mrtav sam. Nalazi pro. Pa imam 3000 golda da kupim nešto. Kaže, dođi, Teodore, molim te, brate, vidio ovo, bre. Aj, Miloš. Dobre. Ja, sad će vas da kupim. Osi nešto, bro. Dobri. Ajmo, paja. Ali gledaj, paja, gledaj, promašice ku, paja. Ovo je! Predikt! Vidi ga, vidi ga! Ja sam to, vidio sam vas nije ušutio. Ali lik je toliko prediktuje. I promaš. I ne ubije, jer sam 100 health. Tako, majmo, bret. Znači, ono je bilo namjerno, onaj predikt je bio namjeran, da znate. Čuti, bret. Kaže, predikt je bio namjeran. Predik bio namre na 1.15. Mene je ubila Zira. Za čime je ne znam. Mene je ubija. E, dolazimo red. Doći ćemo na sahran. Da. Nema da se priječi. Ja, Pavle, ja, Pavle. Pavle, to je drugi kill koji je ukruo sada. I, ako Lista... Ne, ovo ubilo. Lista umire. Umire i ova sad ubiti. Nega Miloš, buraz, Miloš seč. Pa sam, ubijam ti bilj. Ubijte ovog tu, alo, Stefane si čarom. Ubij. Dobre, zmolj da vam zapisam.
Ubi, ubi medveda, ubi ga. E, medved, brate, ono... Miloša, nisi loš, nisi loš. Šta će njoj paja, kaže Miloša. Dobra, vi vidite... Kaže Miloša, nisi loš. Dalje vamo, dalje vamo! On mi čaaaj, muka mi je njega. Ukvalno igrali smo jedan game i to smo ga nosili ja i Pero na leđima, brate, čini mi se da ranke da smo igrali s njim. Bože, sačuvaj, odmah sam ga izbrisao, blokirao, znam šta se sve radi. Ali ja nisam da bi presmešno da igram s njim. Ja imam kamen mudrosti, to nisi znao. Hoćeš sad da nam jutuš? Ti ima kamen mudrosti, brate, Paja. Pa znam, da sam pričao, brate, 3 sata o tome. Paja i kamen mudrosti. Kaže da god mutuješ, da molite da god mutuješ. Nemoj, još. Evo, sada još više moli. Kaže, molim te, unmute me. Znam da sam loš. Loš je uvijek bio i ostao, bet. Nemoj, ti si bio to dođe. Druže, lagani smo, ono što da se ne bi... Ne, tim nemam, brat. Je, bra, jedni one shotuje, meni. Meni jedni djelovao 720 ulica. Šta? Vidimo frizera na to. Te, bra, ko ima frizera na mikrofonu, brece, ono, mali... Ja ne. Ajde, nekaj, Pavle. Pavim! A, ja živim! Onda Kajzer ima 15 kilova, bre. Vidi, sad ima da promaši, vidi promašio, vidi crv. Alo, alo, dilo Demir sa 2.19, brat, ne znam kako. Si dobar, ti si kakav Demir. Da li će pređi Sergio u rekord od 21 smrti? 21? Gramatika, brate, usro si se od gramatike, ono nije ti dobro. 21 smrti. Gde se je Luka? Tom, brate, baš nije dobro. Da se smijem ili da plačem. Evo, vidio sam. Opa, znak, ja mutovo si. Kaže... Ti si ga mutovo, Miloše. Ne smije da ga mutovo. Nije te ad mutovo, Pavle, šta si izloži. Pavle, ne kradi mi! Ne krade mi, sad nemiš ti vidi to da ja krade. Pa, ide, brate, dođite. Pa jak, brate? I ovde torrent, još nije ništa. Ovde je neko. Mogu da lutam zmaja, ne mogu. A uca bi ga iskreno. Opa, dođite, alo. E, dozvam. Ja ću da ga radim. Luzer Kaiser? Vi se nosite. Dobro, šta? Pika, mama! Šta je se desilo, ja sam samo izbrisan. Ja vidi Pavla, Pavle, beži. Nije, moram Kaiser. Pogledajte, udaraj samo zmaja. Udarajte zmaja. Pavle! A Pavle ima šulti, brate. Pentu kill je dobro, ne zajebaš. Al Pavle, ali ti nemaš da koristiš šulti, brate, ono... Pavle, ne znam da igra visi na... Uspaj da rešta da te bar da kaj za ranulfu. Da li se zajebaš da je lano čovjek dobio pentu? A imamo 2.20, brate. Imamo je Luku koji je, ono... Ono, 11.20. A šta si ti, molim te, brate? I ti si Stefan, brate. Te bra, ja kako misliš da ih ja pucam s daljine? Ja uđem u njih, brate, i umrem. Ali ja te kojem ono 3 godine. Hoće da prijim četvrtu metu. 1000, brate, znaš? Ti to ima 1000. Ubite Kalisto, alo, Kalisto, ubite. Pa, brate, jebate. Oklirujte ovo i idite na Dragana. O, evo ti Versace! Jo! I Pera je krepo. Strana medveda! Kako mi si jeba? Kucno na prozor. E ti, da, ono tvoje. Treba mi za stone plate 800. Jo, što se bacio. Paja se bacio. Nije Paolo otišao po njihov ture. Vidite ovu, vidite Annie, ti Stefane, idi odmah flash E na nju, Warwick, možda je vanshot, ovaj je Vukum gdje je vanshot, možda da pobedim. Sam kupim stone plate, brat. Paolo, što misliš da neko se pitao, ali to je jako teško.
Dobro, imaš full build crit, tako da... Javim ga, Morde! Alo, ali samo Pavle, ovaj debil kad bi bacio ulti na nekoga. Ajde, Pavle, recimo da krene na Mordekaisera. Pavle, kreni na Mordekaisera. Ja idem na ovo. Na Kalisto, na Kalisto, na Kalisto. Sada sam ovdje jedan. Oj, joj, brat. Oj, joj! Beži bi ja, povlačenje. Muti! Usrali smo. Što sam uradio krvisti? Alo, jel si joj, sam ja dobio moment speeda, brat. U pičku materinu, mene Eni samo one shotovao, vala. Ajde, brat. Evo dole Eni. Pavle, nemoj ideš dole, ti nemaš shelter. Vidi Pavle, vidi Pavle. Nemojte tako, bolje spavucite nego pogirati tako. Pavle, imao si jedan. Ima stan, ima stan, nemoj. Idi u defajte, defajte top završite meni. Bekaj, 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 bekaj. Alo, ovaj, Miloš one shotuje Mordekaisera. Ako imate ward na dragona da bacite. Prosti mi nije ni bazu. Kakav Mordekaiser, sine? Beži, došlo ti jedni. Ja probam uzma dragona dok me ne ubije. Gde si nesto, Teodore? Ljudi, zmaje, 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 zmaje. Kako jako vi vude Leona. O, znaš? Pa jo, aj ostani defaj bazu, molim te, nemoj da skače s nama. Ako bez veze bre, ja imam najgori posao. Ja, da li je ukrala, da li me zajebavaš? Jer imamo fuzi bilo. Ja, ako se pomerim, baci ovo je i ubio me sam. Evo, defa sam bazu, sad mogu na vas. O, joj, vi ste svi pocrkali. Hvala, sad defaš. On ima srk. Radit ću najbolje što mogu od vas. Ali sad imaš isto smrti kao Sergij, jo. Prodaj, prodaj boots. Teodore, ne treba. Zašto? Brži tam. O, ja ne znam šta ću da radim ovdje. Uzmi još neki critical item. O, ne mogu ništa da kupim. Ajde, brate. Šta će mi critical kad je 100%? Mi neće moći, brate, ali jop. Vidi jedni health. Možda sam mogu bolje, ali dobro. Kupi neki tank item, pa znam spirit visage ili... Ova kurva. Pa što bi kao di gotov game, brate. Ja sam i umro, brate, pa da. Završio si game, ja umro. Takva pičkica, enda. No skill. Nubaro je na pu, bre. Ide za mutu do Leona. Evo, ja sam umro svojeg druga. Teodora. Ja sam honorovo mojeg najboljeg druga, Wounded Leona. Da imam se, ja sam te. Naravno. Miloš je honorovo te. Paja. Ok, ovo je rekao da imam. Znaš, to ti je onako povrednji, da možeš da ga unmutuješ. Ali ne vrem, da ću to da uradiš, ne? Je, treba da ide ovaj... Je on idiot. Ajmo, ajmo opet Urf. Pa, neću li... Aj arm, aj arm. Gdje arm? Šta, bret? Jer ide ovo ili ne? Evo vam je, stvarno pravo. Piu! Milošte. Da. Jel ideš ili ostaješ? Idem ja, idem ja, igrajte mi. Aj čao. Aj, nek mi da neko lidera partija, molim vas. Luka, daj mi lider. Aj, igramo, igramo onaj. Arame. Urf! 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 Ne, šta igramo, reci? Ne, pa ne! Ne, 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 ovo ne igramo. Nemoj, molim te, bret, nemoj, molim te. Ja i Stefan. Jesi spremni za ovo? To je free for all. Ne, Pavli, ja idem jungle, top. Ja sam prvi rekao. Šta je free for all? Šta je free for all? Ne znam. Svako za sebe. Šta je free for all? Druži, šta hoćeš sa free for allom? Stavi draft! Pa jeste, brete, draft. Ajde, šta je free for all? Samo je fora što ste si stavili feel. Ili ima hoće šta da dobije. Ja dobijam supporta, mogu da se kladim u to. Ja dobijam supporta, ali ja sam... Luka, ti dobijaš trklju, ali ja supporta. Imam jedno i drugo. Dobit ću jedno da imam. Kaže, dobit ćeš trklju. Kaže, oba imam.
Dakle, uj, imam level 5 jasva, kakav sam doktor. Ne ćeš ga imati dalje levele, brate. Siguran! Sem ako ne daš neko da ti igra. To! Dobro je. A nije popio, pa sam ja dodala ovde i ja pravo... Dunk first pick! Ali koga hoćete top? Ale, Renekton, Orn. Renekton. Ne, ne, to nije. Ale. Ovo. Možemo se svičamo, Teodor, ako hoćeš. Ajde. E, s tobom neće se svičam. Je. Pa dobro, ja onda pikujem troll pick. Banujem adi carry-u. Carry-a. Bože. I onako piše mi na chatu connecting, tako da... Ja pikujem neki troll pick, ono, tako da... Hoćeš igraš top? Već. Mogu ja top? Ne. Sad ti, ajde, ja sam top. Sad igram drunk. Pa je. Ili piše connecting, vred. Evo ga da... Dobre. Dark boss. Pokiša! Šalim se. Opa. Bit! Ja će trolam, ja trolam, ja bar... Lukao ćeš da se changeujemo! Lukao ćeš da se changeujemo, da igraš mid. Aj mi. Ja ću da igram pike. Ja ga ne dobar sam pike, to jest, znaš... Može ja ti carry Darius? Banam ja Aphelius. Ne, fuck, ja banam Lux. Ne, Morgana, Morgana. Hoćeš da igram Pajka ili, ili Janu? Hm? Ja sam banao Katu. Ili Akali. Pa još, šta si u WoWu? Koja si klas? Ja sam onaj... Vilenjak. To mogu da znaš. Ne, sam dva put WoW, ali ga imam na komu. Ljudi! Pikuje mi Yasuo. Sam... E, samo... Igraj Dariju sad, Kjeri, molim te! Nemoj da me ne moviš. Hellblade! Molim te. Pa, Hellblade znači. Fuck, imam na pajku, moram Janu da igram. Evo, ja sam uzeo rune koje mislim da ješ. Ja moram da uzmem aftershock. Gde mi je to? Jel je banao Paul? Ne zgazio Porsche. Vlad Moon Talon, kako bi volao taj skin. Ili Enduring Sword, oba skine su dobro. Aj, čuti, pikuj. Pavle! Pin! Pikuj. Evo. Boraz. Ja sam jungle. Hoćeš treša ili treša ili pajka? Ja. Igraš mid, Boraz. E, ja igram support. A. A, zašto igraš odi Kirill i Sina? Oh, Stefane, brate, zašto? Ja trpio. Stefane, ti troluješ. I šta ne trolam? Mogu ja sam. Kako? Teodore, ti lano nemaš paj. Kimi. Kako Kimija gledat? Zašto je Suo ima smite? O, brate, nemoj. Mutovan. Ebe. Alo. Alo, pogledaj skin za Trandala. Ili to Legacy, Stefane? Yes. Stefane. Jeste.
Pitam Stefana, fala. E, Teodore, mutao sam te, šta si rekao? Što? Pa ne znam zašto su mi ono malo bolele uši. Pa Teodore, duo sam nos. Pa možda skineš slušalice ili se odaljiš od mikrofona. E, ovo nisam ja, ovo nisam ja. Igramo na Utilusa i na Ash. Utilusa. Tak, zašto i Trundle i Yasuo imaju? Zašto ja sam jungle? Jupi. Zašto je jedan Conqueror? Ja trebam da... Zato što hoćeš da buildaš full lifesteal nas. Ali znaš kako sam se dalje od mikrofona, ozbiljan sam. Znaš kako, evo sad ću se odaljim burazan, znaš koliko. Ja sam spreman, ne znam za tebe. Hajde, ja ću uzmem orakle. Stefan, neće me čuma. Ajmo patlidžani, ajmo mali patlidžani. Ja sam uzmem orakle. E, pomozite mi, jel? Pomozi mi, pa joj. Pa idem pomozi. Stiš. Au, šta bi išao prvi item? Da li da idem Hydru ili Cleaver? Idem Hydru, da ih vam šotuje. Da li da idem Cleaver ili Hydru? Idem Hydru. Pavle, što nisi uzao potove, bret? Au, zaborio sam. Nemojte tako, Pavle, malo zaboravan dečak. E, čuti ti. Pa ne kažem kako te zovu u školi. Kako, aj reci, molim. Aj, brže kaži. Ovo je reci to i ubiću te. Aj kaži, odmah kaži, odmah kaži. Pitan ću nekog drugog izvora, tako da mi je... Da, zato što, ali on meni, on je smrdi. A kako ga zovu? Niko. A nije, brad, ne zovu ga tako. Jeste, ali ti smrdi. Ne ljuti se, brad. Šta? Trklja. Ne, nije trklja. Luka. Kako te zovu, alo? A? Kako te zovu, Luka? Čekaj, jebote, fokusiram se noga debila! Ajde. Pa kako te zovu u školi? Kako te zovu u školi, brate? Luga. Jebra! Au, kakav li... Vidi ga, pa je. Pa ne... Jo... Jo, da mi je zabao! Kako bi se skidio? Teodoro, sprema za jedan hook. Znaš kako bi išao Hidden Lanere, vrati? Znaš kako vam ne bi bilo jasno? Pa... Alo, Pajas... Alo, Pajas stoji na Utilusu. Baci koji pogodi miniona, vrati. Ali lik... Ali stoji na Utilusu. Nisam normalno. Stoji na Utilusu. Ajde, dođi, Pajo. Pajo. Neću ja prelazim to velikom stvoru. Kao što dozmeš range? Kao što dozmeš nekog range? Heroja, ne... Ja. Opo, vidi ovoga luna. Ajde, dođi vamo. Pa čekaj, treba mi drugi level. Dođi, ja sam u Čorsokaku. Pa izađi, brate, ono je... Pa ne mogu. Meni treba drugi da nešto učinim. Pomozi, Stefane, pomoz Bog. Pa ti si bi izbleo tamo pola sati, nisi dobio. Pomoz Bog. Ja dobio sam drugi level, sad ću da ih dominiram. Au, brat, pa ne varam, nisi tako ubila, brat. Pomoz Bog. Braćo, četnici. Šta? Nismo mi četnici. Nisi četnici. Ja sam četnici. Pavle, sa tim itemom bukvalno samo udaraj Kennena kad je blizu Lee. Ok, ja sam igrao Pajka, a ti sad nisi ni rodio. Ali ne znam zašto se vi koji krenu misle da je to pasivna, brate. Pomoć! Ajde, dođi! Pa nabada me Ash, brate. Ja nabadam njega, ne mogu ništa da uradim. Pa nabadaj Ash, nemoj njega. Pa nabadaj. Nemojte malo, pa šta ću vam, idite tamo spavajte, nemojte mene. Pa nije, nego ja igram Lisina AD carry, jao. Igraš Lisina AD carry, tako da je tvoj problem, a nemoj ako izgubimo game. Da, meni treba samo da dođem do ultije i mi dobijemo game. Siguran. Ovo ima 2-0, burde. Ja samo da dobijem ulti i ima da te nema kog će te kasan. Samo da pogodiš Q, bre.
Aj, pogodi koji, ubit ćemo je. Šalim se. Ali nju da pogodiš. Ubi njega što fali. Aaaa. Dobro, zašto mali raptore... Možda imam 3% health od nek. Bam bre, kako sam dobro. E sad sam ja dobio double, tako da sam ja jači. Hvala da se nahilujem. Jači će u pičku materiju. Ajde. Ajde, Luka. Ne sprečavam te, buraz. Slobod. Moj kill. Pusti je. Pusti mu kill, Luka, pusti mu kill. Sad ću da umrem, bre. Šalim se. Ubija svoj, idemo na Drake, može? Ajde. Idemo Drake. Pavle, ajde nemoj da se... Pogodio sam ga! Pavle, nemoj da se vraćaš dok ja ne dobijem 6 i to je to. I dobijamo game, brat. Luka, evo mene. Evo i mene, brat, sad ću doći. Ti ne pomažeš ništa u ovoj situaciji. Ja, kako sam si istio to sad, brat. Što si istio? Gledaj, gdje ste vi otišli, braćo, ono? Šta ćete gore? Ja sam već... Što su toliko jurili lika, ono? Pa evo, Vardoj. Jurili, ja sam bežao. Ne Vardoj, imam kontrol Vard, sam uzao Rakle. Orak. Kontrol Vard sam uzao Rakle. Kako? Uzamo onako. Mašio si. Tako. Ne, nisam. Kaže im, Pajo, mašio si i ja dobio gold. Pa dođi, Pajo. E, mani. Pa nija nema mane, ali on. Ajde, ajde, huk, Pavle, molim te. Mane, nijem si luk. Samo ćemo izginem. Jo, ti si već level 6. Pa brate, šta misliš, ono, pričam ti slučajno, ajde, huk, brate. Evo ti huk. Pa huk sam bacio, što ćeš, pogodio sam. Pa ne sad, brate, malo pre... Sad nisam imao... Ajde, idem back. Nisam imao Q sad, brate. Nemoj sad back da si otiš. Gle ovaj skill. Op. Ne. Joo. Pa be... Teši. Evo, žrtvao sam se tebe, ajde, šta si sad? Nemoj, brate. Hoću, ja sam dobar. Nemoj... Ja. Ja sam dobar. Romam. Nemoj, molim te. Ja sam pobjegao. Ebro, topu trebaš. Ne. Pusti padac. Umreće top, dođi bot. Top bi umro svakako. Tišu i da nisam tako da... Aj, pa jo. Evo me. Jo, ovo je otišao back. Alo, ali ja igram Lisi na dekeri i vodim ovog lika za 10 creepova u farmu, bret. Koliko sam dobar ja u stvari. Baba, evo tata radi sutra. Ime mi je bigro. Možemo sutra krenemo. De? Što? A de ideš, Pavle? Pavle. Sutra krenemo i ono vrati se mu se ono... Idu u batu. Taj dan. A gdje ideš? A Luka, ti idi u tier showma da se izlečiš. A gdje ideš, Pavle? Beži iz kuće. Kažem Luki. A gdje ti ideš? To te pitu. Beli svet. Uputovano. Zašto je tu Trundle? Zašto je Trundle 3-0? Zašto je ga ti nafit? Zašto ti nisi, brad? To je bolje pitanje. Naravno. To si ti 3-2. Ajde, ubije. Ne, brat. Ja se držimo. Ima 100 health-a. Šona, sad ću ja da ubijem. Sad ću da ignitujem. Pa brate, a ti si bolestan, Pavle. 100% si bolestan. A što ranije nisi bacio E, brate? Bukvalno bi ih ubili sve i ja bi preživeo. Uzeli bi double kill. Al ti čuvaš E ko da je ne znam šta. Pa pomozim. Dobar kuk, Pavle, dobar kuk, brate. Pa mogu bi da ga... Brate, mene boli glava, brate. Mene boli glava od njega, brate.
Zato što sam imao temperaturu na kruzu. Kretin glupavi. Gledaj šta ti napisao Rajzala. Kome? On je 1-2. Odor, to nije toliko loš. Pa nije, samo... Ja ne znam kako Paj dalje ima pozitivne skore. I osjećaš na game kad Paja nije umro sa Zedom. Lukas, ti sećaš. Imao sam perfect game sa Zedom. Brate, ja nikad nisam prvi. Alo, ali čekaj. Jasno je 0-3. Sa smajtom i veći je level od našeg midlanera, kako? Zato što je stalno na midlane-u, ovaj Blade po džungli ne radi ništa. Čekaj, oni nemaju midlane, a mi gubimo midlane. I mi nemamo neko dobro midlane. Pa gledaj, čuti debilu jedan. Imamo tebe na supportu, čuti. Šta vam fali? Ja sam 1-1. Ruki. A ti si 1-1 isto. Oh, kako vas ubio ovaj Yasuo lik, ja vam bacim Q, pogodim. E bro, Yasuo. I on onda uzme i baci Windwall na pogrešnu stranu. Alo, ajde, dođi vamo. E bro. Mi ubio... Bot, i pomozi Pavlu da ne nafideš više. A i mi nemamo junglera otprilike. Što nemamo junglera, Burez? Naš jungler ima 150 stakova u 10 minuta. Ali si dalje useless. Mama ti useless. Malo nema moment pit. Pomaže, ajde, flash kickova sam ih u sve vas, molim vas. Opo... Pavlo, ajde carry, hoćeš da dođeš malo na bot? Teora, pokuže da sam ja de carry. Ajde dođite, Teodore, molim vas. Ne treba joj nam, sad ja imam ulti, sad ću ti kao sam. Jao... Ne, ja ću da budem samo. Ne, nego ja nemam summonere, sam bacio flash kick u njih. A vidi ga, ovo ima 1-3, debil. Ajde! Dobro, ti ja ću do 2. Ne! Ajde, pa je. Evo je, moje. Ajde. Ak nima. Pa dobro, promašio sam jedan, šta je sad? Sad to najveći problem. Jedan. Dobro. 4 minimum. Evo, ja pogađam svaku ku, brad. Ti nijedno. Vodi, Pavle. Ti mi zabrada tako, ili? Šta ima da spavaš, brate, još nije pao mrak. Glej ovu mehaniku sad što ću ti pokaš. Oh my god, stakujem. Novaro. E sad, sam da priđu, navuci ih malo i bait, znaš ono tvoje. Dalje je live, šala. Sve što se igra s Pajom to mora bude. Pajo, aj stoj ovde negde, molim te. Šta ću tu? Mora da se zabeleže, razumeš. A ovo ću da bacim Q pa W na tebe, kao idem ka njima i vratim se nazad. Jungle ide bot. Neka dođe sam. Auto bro. Leo pa ja. Ajde. Jesi vidio pa ja? Vidio sam. Nažalost. Što nažalost? Ja pogodio sam. To je proti Pavle ono. Evo ga trundu. Trundu. Ne, kog sam si zajebao, brate, fuck, mislio sam da imam smite. Ne, a Pajo, kakav si ti cigar? Smite? Da, brate, da smite. Ja neću da umirim. Zajebao sam se. Zajebao si mene, ali. Pajo, kako si mi istrolo, mogli smo triple kill, da uzmemo. Alo, što će ovo, ja odvali meša, brate, od obatine ima 100 health i bata ne baca ulti, ono, pa zašto ga čuvaš, brate? Zbog za 5 tjene, prilike za Trundle koji je, ono, ima da ga pipni, ubit će ga. Ne vidi. Pa da, bukvalno, mam, vojim ti da pa rekao sad. Alo, ali zašto ja imam skoro najviše farm u gameu sa Lissi i Nade Carry? Zato što si ti, pa što vi fokusujete supporta, brate. Znači, to je najbliži. Ali jesu... Luka, ti si očajan. Pa, nemoj da si ubio minione, ono... Jungle, brate, nisam za Drake-a, jedini posao koji treba da radiš nisi. Ko me kaže? Aj, beži sa mida. Pošto ga nikog nema, ja bih volio da ga ubiješ ti, brate, jel?
Dobro, daj me. Prekini, Riko. Alo, Stefan, da rušimo turet. Molim. Ajde. Alo, ajme sačekati posle ove da idem da jedu. Aj, brat, može. Može. Ha, kako sam ja glup, brate. I sad ćemo vidjeti crkne, jel da? Neće, dobro, nije toliko trklja. U, dobro, ja sam molio da crkne. Jeste igrali sa trkljom, brat? Ne, trklja nema. Ja, jel. Pavle, majmune. To je taktika. Pa beži, taktika, umro sam, a. Pa ja neću, brate, budemo ovdje, gdje je mid? Nemoj na mid, koji ćeš ovdje? A mid. Dobro došao. Ajmo na trandova, ajmo na trandova. Dođi, alo, Pavle. Jo, Pavle. O, mora sam. Nisam. Ali kuram, brate, kaže, mora sam, ono. No, sve, ono, poštire. Zašto mi je... O, kog su ovi na healovu ovoliko, brate, šta je ovo? On je 8-1. Ne bro, ti si baš. A i mid i ovaj debil su... Ti si mid. Ti si umro 4, ali to je bro lik ima 8-1, ono što ste ga prešli. Ja sam najmanje put umro posle Teodora. Vidi top, 1-4-1. 8-1, buraz. Kaže, ja sam ga najmanje put nafido posle Teodora i imam 1-1-1, brad. Pavle, ti mi bacaš ulti, brate, ono... On ne zna da ga ima, brate. Pa bacam ulti, pa ne... Maja! Nisam u trenutku da budem tamo gde sam trebao da budem. Varde. E pa p***i da budeš tu. Evo, dolazim, brate, ko ima 3 ulti, brate. Ako uzmeš shutdown na topu, brate, nema on teleport da dođe, ono... Biga, brate, ono, trebam nešto... da. A, Pavle... E, šta da imam, ali šta da imam? Ideš ovaj, brate, Trinity, svakako. Dobro. A daj, opet sam rip. Ajme, dolazim na Drake-a. To je očekivano. Jebote, Ash, brate. Zašto set tu, beži. Set tu, brate. Što me pingaš, brate? Pa dođi. Pavle, i Luka, dođite, brate, ono neko. E, ovdje pingalo. Sso, nisu dole. Evo ih ovdje, ceo njihov tim. Ali što letiš bez vižena, brate? Dođi, alo, dođi, ubijemo ih sve. Ne možemo. A bot Varda nešto bilo bi super. Ajde, Boris. Da, Luka, treba se da igraš Adiki, treba se da igraš support Jax. What? Nog se pomerim, Boris. Dobar ulti, brate, savršeno. Imaš ovdje Vard, bukvalno idi na Vard. Ne. Imat, bro. Imam ih sve, lagan. Pa mogu se baciti pre nego što sam ja umrao, dobro. Pajo, pa sjebo si ulti, druže si. O, vidi. Ma neću da igram ovo. Da sam ga bacio kasnije, ništa ne bih uradio. Ja, nemamo Vard na zmaju. Pa Vardi ga onda. Pa nemam Vard. Pa idi na zmaja, ja ovaj bati ima 200 helta, ono, ubit ćeš ga. Sam skočio. Eto. Dobre. Došao mu trajan da lusro ga. Tu sam. Viš k meni. Očekajte, brate, ono vi, ja radim najviše damage. Ej, aero jedna. Ne, fofa, brate. Legend, never die. Ti ćuti, brate, ti nisi legend. Dobro, što je ovaj champion? Tebro, ima 11. Killova. A kad ga je nafido ovaj debil, ima 1-5. Ja so tankuje. Ne, a ne, nisam stigao da ga ubijem, fuck. Pavle,
Al ček, što ti nisi bio tu na zmaju, ajmo objasni, molim. Dobro, tada. I Pavle mrt. Ajde Pavle, tu cig. Evo, mrti su, moji su. Ali kaži moji. Ufala da je FF-a valio, brati. Zato što vi inamo. Da, da. Veruj mi. Ja iznosim. Da, dobar nam je top, dobar nam je... Smeć je, brat. Samo smeć. Tera, imaš 1-3. Pa bolje nego top i support. Čo za to će? Imam 3 asiste, iskreno, brad. Ovo i nema nijedan. Ovo je support, nema nijedan asist. Dobar ulti, brad. Ko? Pa Pavle. Ok, bro, ma onda smo ih imali sve, da smo ih ubili, onda... On. Pa da si ti bacio odmah ulti... Znači... To bukvalno, znači nije bilo pravo vrijeme. Ti nisi dovoljno tanki, ti kad završiš streni ti kupi Thornmail, odmah Thornmail. Dobar ti si, nema i armor za Thornmail. Pavle, ko ćeš ti nam idu? Ovo dva ajde, ima. Se healuju kod je bili i oba se healuju. Da im daš heal, bez zašto, i... zašto, zašto? Jednog, brad. Dva si mi uzor, i velikog. Uzmi dva mala i velikog. Nisam ti za velikog, ja sam dobio srednjeg. Mare za jednog, brad. Kunim ti samo... Srednjeg. Ne laži, Borez, ne laži, ja... Ideo mehanika, jo, neće ja mehaniku. Pa je mrtav si, ja bi ga, neće ti bacim double, ostari sad oči. Pavle, a Pavle baci E i onda ide ka tamo. Pa dobro, znam, ajde dođite, brad. Dođi Teodore, Teodore. Ja go. Defaj kulu ima 100 health. Pa kujemo, ja. Ja sam žrtvoj za vas, se vidite. Pa, aj, stani brad, i žrtvoj se, molim. Aj, pa jo, ku. Pogodio najjačeg lika u njihove ekipi, brate, kakav brat. Koga je pogodio, molim te? Nisam nikog pogodio. Sve te je pogodio. Ne, ovo je trebalo da ga pogodio. Ne, brate. Glavi Luka, ne, kako se zove Luka? Ovo je trebalo da bliže. Sve killove zabao. Ajde, imaš ulti, brate. Ja sam rekao najjačeg lika sam pogodio. Ali ima i on, brate. Evo da te spasim. E, sad se da baci ulti, brate, ne seri. Jo, kako ti cigad, mlok. Teodor je doći, brate. Da mu ubijemo mrš. Ovdje ću mene da ubiju. Ja sam dobar. Pa ne. Čekaj, imam 400 stakova i ne idulem damage, brate. Udaraš pogrešni ljudi. Udaram Ashe u razine damage. Fora što vi je pogledaj zmaja, brate, da uzmeš ono, treba mi. Pa kad bi ja imao tim, mogo bih, brate. Ovaj bate je 2 levela veći od tebe, tako. O. Pa kad ima 13 killova na primjeru, mislim, samo kažem na primjeru. Vidite, pošto ti farmaš cijel game. Pa da, da bi imao stekove, da bi mogao da ih ubijam, na primjer. O, triple kill veš. Ja nisam mogao ništa jebote. Veš, ali ti... Jednom sam bačen, sam još jednom i onda sam stanovan i sa još jednim ulogom. Ali ti fokusuješ, brate, 1-9 Yasuo, ne kapiram, mar fokusuješ 6. Ma šta si ti odare, beži? Od koga? Od celo njihovo... Evo. Vidio sam neko je vardovo tu, brate. Dobro. Evo, tran. Ovo vidim na jedno oko, brate, šta je ovo? Šta radiš ti, brate? Trepće mi, ne... Držim prstom oko i ne mogu da ga otvorim. Ajde, svi na Ash. Ajde... A ku, ku brate. Gle sad, bam. Ne, nisam u redu. Dobro je do mene ku. Ne, nisam imao okolo. Aj, Pajo, Pajo, verujem u tebe, brate. Au, bolje što nisam verao, stvarno. Bolje sam nasjećao to, brate. Gledaj ga, gledaj ga. Ali lik je ušetao u nju. I? Ajde, Pajo, molim te. Au, report item, promašio sam. Okej. Alo, zmaj. A,
Teodore, brate, ja zabodem to ako te ne ubijete ili ono. Zabodeš, ubiću te, brate. Ne, čekaj. Jo. Malo sam ga plus 12, brate. Ajde. Dođi, Teodore. Evo, čekaj, uzem Kenana, brate. Pa dobro, dok ti sačekaš, mi smo mrtvi, brate. Zašto? Sto. Ali kako? Zašto vas je ubio Nautilus? Teodore, kakva sada bolaz. Ubiš mi. Šta? Ne ubiš se. Pa sad će ovaj lik mene, dobri šesti. Vi ste svi kompletno bolesni, ali svi ste kompletno bolesni, brate. Šta tebra, šta je ovo? Vidio, pa neću tebra. Svi komplet. Sve mene. Ti si tretarin apsolut. Bukvalno, brate. Bukvalno, Teodore, ne radiš ništa. Što radi ništa, sve kako sam napravio umrlicu za UR, brad. Evo, hvala, bez, jao. Znaš što tvore je umrlo, jel ti nisi došao rano? A, 8, 1, 9, ne možeš ništa da mi kažeš, brad. Ali, brate, ti imaš 9 kilova i ne radiš ništa. Ja. Ja sam izbrisan u 16.1, šta ti nije jas? Ti nemaš 9 kilova, brate, ono. A šta onda kenjaš, brad? Rekao sam, imaš 9. Kilova i ne radiš ništa, ko može da ima 9 kilova se mogu? A onaj ko ima 9 kilova. Ks... Aj šta pišeš, ti ne znaš ništa je skraćenica, ta ono nije di govno. Samo čuti. Ti si što? Brate, ono... Ne mora. Te brinu. Zmaj, alo zmaj, braću. Pustite Ryza nek umre, ono je li loš. Teodore, ajde dođi zmaja, ljubim. Pura, pa nemam krila. Moram da defovim turret, ubit će ga. Uništit će turret, ide jako. Jo, hajo. Vidio, brate, to. Aj, pustite mi neki heal, braćo, ono, molim vas, dobro. Zašto nema, dobar flash, brate. Pa nisu da opušte. Ja nema mane, brate. Ne možemo, ovo je... Ovo ima, šta ovo imao od itema da ovo oko brzo udara? Ima ovo, i to je to za attack speed, lik udara 2-5. A ono, ima rune na Conqueror-u da dobiješ. Heel dobiješ, on. Onda ovaj debil ima i Conqueror. Conqueror, bret. Ne, fuck. Jer njima jesu apok heel i nešto. Nije, ima skor kao naš support, bret. Top laner. Ajde li nisam dovoljno jak, nemam dovoljno item. Vidimo iteme kod Trundle, ja bih one shoto. Ovi ga paja, brate, gledaj ga što radi. To ta mehanika. Gledaj sad mehaniku. Asha, brate. Boj. Pajo, što si toliko loša, brad. Pitaš, brad. Da, to je... Zašto smo svi toliko veći level od tebe, brad? To mi je prošlo kuk kroz njega, ja ne vrlo. Alo, ješ radi zmaja, molim te. Čekaj, brate, zovem ti molim jasno, brate. Dobro, lomimo ti kičmu, brate. Ajde, beži od mene, druže, si bolestan, mrš. A što? A što si zabao, brate? Šta sam sad uradio? Ajde, pa bomo, idem. Neću ti pomoći. Neko, brate, neko, ono. A svi imate to, što radite vi, brate? To me zanimamo, brate.
Fertilje ništa, brate, ništa. Nula, nula. Druže, farmaš ceo gdje moje bata gankuje svuda. Ti si farmao ceo gdje mi šta sad? Uj, oj! Pa, da ste mi pomogli da ubijemo ove troje, ja bi, mi bi ih ubili, brate, ali ne, ti stojiš tu, brate, ko cigan neki. 618 takova, brate, šta ti nije jasno? O, ćemo da izgubimo gdje. 1.11, 4.10. Ne možeš ništa mi kažeš, iskreno, brate. Ovo ima 11.10, ništa ne radi. Pa znam da ništa ne radi. Pa onda šta, šta meni kenješ? Pa imam 8 asista, nemam gold, buraz, nemam gold za iteme. Sam ja kriv, ne, brate. Pa prestaj da nabadaš lika koji ima 100 healtha, brate, ono, mog si ostaješ kill. Već imaš milion stakova. Pa, ja brate, ja, ja ću čuti brate, ali ako ti budeš dobio gold, ti nećeš ništa raditi na, na late game-u. Ne, ako i budem dobio gold i koji ću plus da dobijam još na ovim brate, s takvima ima da radim nešto. Što je svi leftali. Ko? Voice. Deep što? Deep voice. Tu su, nego neće priča, brate. Ajde, molim vas, brate. Ajde, Pavle, engage-uj. Ljubite, brate. Engage-uj, brate. Forman ulti sam bacio knock-up, brate, ali jebi ga, beži. Pa vidiš i ja. A bro. 1.12, Pavle, šta radiš ti? Molim te mi kaži, brate. A brate, moram ja da igram top, ono, ovo ne radi. A mi imamo Ryza koji ne radi damage, brate. Alo, ali nije problem, brate. Ono, problem je što Paja ne baca ulti. Ne, Pavle ništa ne radi. Lik ne radi. Ajde i nešto, brate. Dva dagger, dva ova longsworda, brate. Debil. Čale, slomit će mi noge, k'o da me zgazio Porsche. Aj, urf, molim vas, brate, ne mogu da igram normalno s ovim idiotima. Ne, igramo ovo, brate. Ja ime to... Ne mogu da igram. Čekaj, brate. Dobro, stvarno mi nisi jasan, brate. Imaš 1.12, skoro svaki put kad igraš imaš 1.12. Pa ne, pa to nije normalno, brate. Kad je Paja bio normalan, ono. Ne, ali nije normalno, svaki game on ima negativan skor i to više šest smrti. Ali igram li si na AD carry 1.20 farma više nego njihov AD carry? Zanima me damage done, to me mnogo zanima. Ajde, ode ADM, sad ću doći. Vidio. Pavle, 5-600 damage-a, brate. Seti uradio više damage-a od ovog Trundle-a. Damage taken and healed. Healing done, 25,000 health-a se Trundle nahilio. Damage taken, ti si uzem najviše damage. Mama! Nasi mi vode!
Pošto nam da gledajte zbrodaš! Ano. Boli me grad na muzi zbrodaš, znači šta je tu, znači opet umirem ljudi, znači duh se ju skrup. Ovdje, to je valjda jedino bitno, Shine se grmi, kapuljača je tu, razumete ako hoćete da izgledate. Ugasi to te odrati. Jedno. Hvala ti. Ila. Teodor, Teodor jesi banovan? Jes. Evo, change-i. Šta? Ja sam dobro mršta. Oj, evo, sad igram sporta, znači jer sporta. Gdje ćeš te ovo, brate? Teodor, gdje ti je account? Tu je, tu je. Malo ga ne vidiš. Igra smurfa. Ko ima želio da igra... Čekamo, čekamo Stefana, čekamo Stefana. Ko ima želju da mi igra da carry-a? Niko živ. Ok, čao. Ja ću na pod, mama. Alo, sad čekajte me. Bukvalno milu tipa, samo da idem kuće. Ne može. Može, čak mi to može čekati Stefana. Ajde, pusti, evo ja sam ovu čupatike. Pusti ovu čupatike izvodim. Mama. Ja, ovu čupatike. A ne, nemoj. Ono, blači, patiće. Može. Ajde, pusti, nema. Mama. Ovo će ja na podu ako treba.
startaj game. Čekamo love. Dobro. Teodore. Alo. Sergij se umorio što je morao da izvede kuće u teras ne, na... Ne, ne, trčeš sam do kontejnera. Kad izvede kuće, trčeš. Trčeš sam do Lukine kuće. Sergij, dosta ne se tiši. Teodore, zašto ne igraš sve u glavnom akauntu? Zato što je dobio ban. Koliko je dobio ban? Ne znam. I si dobio spermu. Ban. Koliko dugo permu? Zašto si dao drugo da igra? Koliko je loše pan od toga ne jesu. Dobro. Počkajte. Na prvom životu počkajte. Evo, ja imam više pojena, ne ja su od Luki. Koliko ti imaš pojena? 22, a Luka 17. Dobro, ja ni ne igram. Kada budeš imao 70.000 pojena, javi mi se. Sergij, kada budeš znao da igraš ja svoj, javi se. Znači što toga kaže da ne zna da igram, a ti pa dva puta igra sa mnom, a on ostalo je bio banana. A, Stevo, ja sam te dobio sa Jasovom. Da, Stevo, čuti, evo. Sada idemo da nas gleda. Jo, svi. Te dobio, priznaj. Gde je taj meč? Gde je taj meč? Ja ne znam u čemu ti priču, čekaj. Gde je ovaj, gde je, alo, gde je Stepan? Ne znam, otišao da jede. Dobro, kako on jede duže nego Paja. Ne, Paja, stvarno, gde je taj meč? O, gdje je Teodor? To ne može da se vidi. Uteko nam Teodor, brati. Gdje nam je Teodor? Dobio ban. Pa, jebote. Što je Teodor izašao iz lobija? Pa jebote, u komati treba izaći. Čekaj, mid, top. Nešto dva. Promeni prvo. Mid. Promeni drugo. Neću drugo. Nema šanse, i ti ću dobiti mid. Sen. Lovet, Stepan igra top, to ćeš vidjeti. A ja igram mid svakako. Pavla, šta bi ti da igraš mid? Igraću. Te bro, ako igraš, ja se obolje da ne igraš. Ne, ja igram Yasuo. Dobro, bolje, Tero nemoj jungle da igraš Yasuo, meni je to jungle. Ne. Tero, banam ti Yasuo 100%. Luka, što ćeš da trogaš, sine? Što si retardiran? Ja ne trogam. Ne možeš da igraš, ja sam jungle. Ko je rekao da ću da igram? Sad si rekao. Ti si retardiran, neću ovdje pričam, si ovdje retardiran. Ti ste glubi. Koliko broj čovjek više jede? Sad ću ga zovem. Evo, najde ga zoveš dok jede. A pa za Stefan, Stefan menja broj zbog Paje. Ovdje tamo kaže, brate, vraćamo moj broj, dajte mi drugi broj, imam jedan čovjek koji smara. Ajde, čekamo te, ja, Steva i Luk, Teodor i nekdo otišu. Što je tako tihi, dečki? Eva, Ultra Rush 1958. Ajde. Čega sad će? Gde je naš drug? Gde ti je Dora, gde ti je Dora? Pojeću mu na Instagramu, gde? Evo ga. Evo ga i... Isklješao se. E, ko je Nikola? Ha? Ja sam Nikola, what the fuck? Čekaj, jer ti ali ja live streamaš? Da. I kako ide? Ti shvatio kako se pali? Čekaj vidim kada će ide. Ne, nego sam sjebalo, mi si bilo nešto na OBS-u pa sam morao da ga instaliram opet. Znači ne obrisao sam ga pa sam ga instalirao. Opet, nešto se sjebalo. Čekaj, šta igraš? Šta igraš? Ne znam. Igri to. Čekamo da vidimo da li će Teodor. Čekaj.
Ajde. Te moram njom da napišem, ajde. Evo kasino od mog nasinka. Tehničkog. Jo, brat. Ne odgovara, ajde, starti. Neću. Alo, Luka. Se brat zove Marko. Da. E, promijenite mid. Našao sam ga na Instagramu. Evo, promijeni mid. Ajde. Ne, brat, zašto svi imate mid? Pa promijenite, brat, ja sam zadnja tri game išao. Ajde. Ajde. Ko je lider? Tvojk je. Brate, mi primi šejk. Love, Timothy. Pa i svi gotivi, bre, svi se volim. Jaaa, opet opet. A, Teodore, ovaj, Stefan, aj pa mi tresi, tresi. Ne mogu, ne radi mi jesik se. Čekaj da se pojačam, znači... Dobio sam support, 100%. 2, 3, 4. Audio... 5. It's trend off. Još je okej, brad. Na stream. Kome da zuji? Mikrofon. Kome ide ti? Meni ne zuji. Sergej, popravi mikrofon. Te brad, ne znam. Ja da, možda se ga šutu nogu. Čekaj. Ne, Pavle, ne igraš ja. Ne, ne, alo, alo, alo. Nemoj da banuješ Jasua, ja ću. Nemoj da ovog debila da pustiš da igra. Jasua. To može ti bude najveća greška u životu. Pa ti ko hoće, Jumi? Sjetite Stevi da sam ga mutovao, jer mnogo zove. Sergij mutovan si jer mnogo zove. Reci Stevi da sam ga dobio. Sa Jasuom. Jaa. Ti koga si ti? Aaaa. Pavle igraje Kali. Alo. Neee, ne možeš da igraje. Ha? Ajde igraj to. Ovo, ti znaš da Jumi ne ide jungle, brad. Nije valjda, alo je mi čuo, ide sad bolje, mi sad bolje, alo. Da, bolje ti. Koga hoćeš onda, Leona? Alo, ti si jungle, brate, ne support, jungle. Igra i Nida Lee, igra i Lee Sina, igra i Amumua. Amumua. A da, Teodor nije tu, fuck. Koga hoćeš? Igra i Shivanu. E, odo je. A? Ćao, brode. Ćeš? Ajde. Stepane. Fuck, čekaj. Ajde, brzo, dva, jedan. Ajde, brzo, to. Hoću opet da ti vidim kako igraš win. Pokušao sam da igram top. A onda me Timo rastavio... Sergej, bijelo je očaj, no ćuti. Ali rastavio me Timo od života, što sam ja to mogao. Da ne budeš loš. Stevo, ti ne bi treba da imaš, ja sam njim dobio. Može da se chat konektuje, tako da... Alo, dobro, Pavle, ako uzmi sa Trindamerom da nafide svaka ti čast. Stevo, dobio sam te ime sve. Ne znaš da igraš Jasuo. Ja ne znam gdje se točno nalazi taj game, tako da ja ne verujem u to. Ali zašto igraš Trindamera, mi da brate, molim. Zašto sam doktor. On je autističan, to je problem. Evo, dobio sam te sa Jasom. Ne, izvinjavam se, on je trklja. Evo, dobio sam... A ti si sida, brat. Čekaj. Alo, kako zovu Luku u školi? Smrda. Jebam li ti majke? Koji spija smrđim. Bukvalno. Ali zašto, brat? To ga toliko smrdati. Ne smrdamo ga mi, ali nego ga smrdaju tipa četvorića. Ko? Evo, rvao sam se danas sa Janovićem i Vulovićem. Tvorica i tipa još dvojica ili trojica. Evo. Evo neko od starijih. Ne. Evo, baro sam... Svi su mlađi od mene ako se ne zajebavam. Svi su mlađi od mene. Pa kako da se te sprdaju, brate, ono... Evo. To su tipa za dve glave već više od njega. Pa može im se. Evo. Pa koliko su više od tebe, majke?
Šta reče? O, barao sam se Tvulovićem. O, varvi, kao mrzim. Barao sam se Tvulovićem, šta je bilo? Koje naci? Dobio sam. Jesi kurac, ali zato ja sam, bi bilo... Ja pitaj Luku, Luka, tako bi sam ga jednom dobio. Imam token za level 6 spajka. Ja, Luka ti kaže da sam ga dobio jednom. Znači kod vas? Ja. Šivana. Ne, ne, najjači, najjači, najjači. Ili Janović ili Vulović pjer, hello. Posle njih sam odmio. Mislim. Dobio sam. Nikola, dobio sam. Dobio sam i Vulovića i Janovića. Nikolu. Da, Nikolu mogu da razvalim, kad mogu da oborim i Vulovića da ga... A dobro, te bra, jebim. Ja samo skočim shotlinga u glavu, ja njegov. I pjer, ispod vas gledao Cats movie, Cats 2019, to je kako... Alo, Stefane, znaš veličinu tvog brata? Ovo je visinu. Veličinu i visinu, znam, brad. Dobro, da, gledaj, i sada Luka je za jednu i po glavu niže njega. Pa dobro. A ja sam ima... za jednu niže njega. Brad, lik u mojoj školi ima 2 metra, tako da... Pa i Zoran Božović ima 2 metra. Alo, ne mogu da kupim iteme, brad. Pa si retardiran. Kuruža skin, ali bolje, alo Luka, to je kad su sprudili Aleksu za skin. Vi kao kuruža skin, te bra. Bolje da ne koristiš. Sergej, dođi bre, da je bilo jedan. Ne pomažem, pederi. Ne radi mi, brate, miš. Pogledajte stream, sam mi miša, brate. Ja sam te pitao 300 puta za ime, ti nisi rekao. Da, ti, ne, zove se, kako se zoveš, bre? Jebao miš. Ne, brate. A radi mi miš, nego neće da mi se uključio na lol. Ako viš na stream. Na buba tuba. A ja sam ti nešto... Vidim, ja gledam, ja gledam, ja gledam. Pa je sli... Allah.